Poštovani gledalci, evo samo sekund, da sve bude tu kako treba. E, sad i kako treba. Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u, možemo slobodno sada reći, posljednju emisiju samo za ovu sezonu. Vi gledate dva, možda tri, a sa vama danas Anđela Ašani, a.k.a. ja. I naravno, mislim, znate ko je vaš omiljeni voditeljski par ovako ovim danima, naravno uz naše drage koleginice Anastasiju i Janu Radulović, Lana i Anđela, dva, možda tri. Ćao, koleginice. Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u ovu posljednju emisiju, ali samo za ovu sezonu. Tu smo da vam ulepšamo i ovo popodne u emisiji dva, možda tri. Svašta smo nešto pripremili za vas, dragi gledalci. Zaista, i tekako ima šta da se vidi, i tekako ima šta da se prođe, tako da mi smo danas spremni što se tiče gostiju, a danas smo pripremili posebnu emisiju. Naime, u drugom satu naše emisije, možda malo i prije, vidjet ćemo u zavisnosti od našeg vremena, mi ćemo nešto da damo omaž našim kolegama. Mi ćemo da damo omaž zapravo ovoj televiziji, da vas neđe prođemo, zapravo da vas provedemo kroz taj neki svijet Red televizije. Naime, Red televizije je krenulo sa radom krajem septembra 2020. godine, sačekalo nas je sve, sačekala nas je korona, sačekala nas je, kad se šetim ja, Lana, Red televizije 2020. godine u septembru, kad je se desilo to što se desilo, a to je da mi smo imali, pa ja ti se kunem da je bilo zapošljeno preko 100 ljudi, što se tiče voditelja, da ne pričamo sad iza kamere. To su bili influenceri, to su bili twitteraši. Tu su bili Super Cveta, Loš mi Panda, znači, ko su svi oni youtuberi silni, Ružice, Ludila, ne znam ni ja šta tu sve nije bilo. WhatsApp, naravno, sa radom od početka, do duše tada su bili tu Ilija i Saška, eto, njih se sjećamo. Znači, kroz Red televiziju, dragi gledalci, prošlo zaista mnogo i TV lica i multimedijalnih ličnosti, koji su, naravno, nastavili dalje svako koga šta radi, što bi se reklo, zar ne? Ali činjenično stanje jeste da zaista nosimo za nama jednu predivnu sezonu u kojoj se dešavalo zaista svašta. I dobrog, i lošeg, i ovako, i onako. Ali što ono se kaže, najjači ustaju. Pa su tako ostala cijela ta neka naša ekipa. Dođemo ga kao neka mala familija. Svi različiti, a svi tu na jednom mjestu. Zbog vas, dragi gledalci. Ajde, da, ja bih iskoristila priliku, baš Anđela je sad lepo napomenula kada je Red televizija počela sa radom. Ja nisam od samog starta, ja sam došla godinu dana kasnije, tako je dok je bila korona. Neke ljude, nažalost, nisam upoznala, sa nekima sam tu, radim i stvarno mi je zadovoljstvo. A upravo zato ja sam spremila za vas jedan poseban, onako kako sam ja navikla da otvaram ovu emisiju, a to su zanimljivi i smiješni TikTokovi. Ja bih zamolila svoju koleginicu. Evo, samo da se pokrenemo. Da mi lepo počnemo sa time, da se malo nasmijemo dok nama ne stigne gost. I naravno, ostanite sa nama da pogledate šta smo to zanimljivo pripremili, jer stvarno, bilo je jako teško izdvojiti dobre momente, slažeš se sa mnom? Naravno, preteško je izdvojiti dobre momente, pritom ti kad kucaš na YouTube, sve vezano za nas, za Red televiziju, sad kad bi kucao za nas individualno, za tebe u WhatsAppu, samo kucaš WhatsApp Lana, izađe preko, koliko, slovom i brojem preko 200, 300, 500 ne, emisija. Ne znam koliko sam naravno. Nebrojano, kada kucate Crnogorku u Beogradu, imate mene, kada kucate Pandu ili Candy-a ili Ćofije ili Savina, znači tu imate koliko god hoćete stvari. Marina u Špicu, Đusi, ja, ma da vam ne pričamo, Ustanak, Zornjak, šta je ono bilo, Razvlačenje, znači, i prošlo je svega i svačega. Kako? Rap'n'roll. Rap'n'roll, dobro, naravno Rap'n'roll je. Rap'n'roll nam je neđe i signature, iskreno, to je emisija koja je opstala takva kakva i dan danas. I naravno ne bi to moglo drugačije nego kad su u pitanju naši dragi Andrijana i Žika. Zapravo je sve savršeno, svi smo tuđe, trebamo da budem. I naravno svi tu sređujemo jedni sa drugima, sve od nas ste imali priliku da gledate u raznim izdanjima. Tako da,
tako ćete i vidjeti, prisjetit ćete se malo sa nama, dragi gledalci, kako je to bilo na Red televiziji. Sigurna sam da ćemo da vam probudimo nostalgiju, a i da ćemo tako na pravi način da se pozdravimo od vas, makar ovih 15-ak dana odmora, kako ko može i kako ko ima priliku, ali u svakom slučaju, dragi gledalci, ništa to ne bi bilo da mi nemamo vas kao naše vjerne gledalce, a i možete da se pripremite, znate već kako ide, Elita kreće. Pitam za druga se vraća u pogon, još jače je WhatsApp također, svi mi, čak i ovaj popodnevni program možete da očekujete brojne iznenađenja, možda neke nove kolege, ko će ga znati šta nas čeka u novoj sezoni, a vi, ako imate možda neku određenu želju da nam nešto predložite, da nam kažete, slobodno znate već koji su brojevi na kojima možete da pišete, u svakom slučaju, ajde možemo krenemo od ovih TikTokova za danas, režija, mi smo spremni i puštamo prvi TikTok za danas. Čekaj. Vratimo nazad. Ajmo. Jel imamo zvuk? A zašto nemamo zvuka? Dobro, ja ne znam kako ja sad ovo mogu da riješim. Tako da sačekat ćemo da mi... Saznaćemo da nam neko pomogne. Izvinite, molim vas, naš dragi kolega ima izgleda nekih obaveza. U svakom slučaju, šta sam htjela da kažem? Nešto sam htjela da kažem, a sami se smetnulo s uma. Evo, pokušavam da uđem, da puštimo nešto sa YouTube-a. Jel mi imamo neki prilog spreman ođe da puštimo našim dragim gledalcima da, kao što smo ono rekli, da pripremimo ovu sezonu, to je da privedemo ovu sezonu kraju, mi ćemo da vam puštimo nešto od naših dragih kolega, pa da vidimo. Zapravo ne, sad ću ja sa YouTube nešto da nađem, samo sekund. Ja kad sam počela na Red televiziji da radim, ja sam započela... Ja moram da ti kažem da sam gledala tvoje početke. Jel jesi? Da, jučer kad sam tražila materijal, ja sam gledala tvoje početke i koliko si napredovala, koliko si se samo promenila uopšte. Nemam osjećaj da si to ti. Ne znam da li ti sebe tako doživljavaš. Vjeruj mi da... Dobro, ajde režija, da riješimo ovo. Izvinite, molim vas, dragi gledalci, dok se mi povatamo sami sa sobom u ovom današnjem programu. Mi ćemo sada da odemo na jedan lagani kviz. Mislim da je u pitanju crnogorski kviz. Da vidite kad se skupe kolege u jednoj emisiji na jednom mjestu, kako se mi dobro zezamo. Su stanovništvo, na kom historical mjestu su se ljudi najviše izjasnili kao crnogorci? Cetinje. Vračara. Minuta, osmo za Koliko su ležaljke ove sezone? Ko je prvi bio? Anđela. 220. Milion evo, meni je više ovdje. Koliko ima stanovnika Crnogora? Anđela, prvo. Ja sam šuni... Ukupno sve, jeli? Pa onako, lupi. 140.000. Ko su u pesmi kroz Berane šeta? Ivan. Ivan, tačno, 2-2-1. Najkorišćenije riječi, ono, klasično sa Instagrama što crnogorci, kao što predstavljaju crnogorci. Koje su riječi koje se najviše u crnogorci? Okle, čuš, namrtvo, vazda, dojč. Imaš 20 eura. Dojč, imaš 20 eura. Kumara. Oli. Kumara. Oli. Makse. Bukvalo, makse, primakse. Evo, dragi gledalci, mi pokušavamo da riješimo ovaj zvuk, pošto imamo mnogo toga da vam pustimo, a ne bismo da tupimo umjesto bez ikakve potrebe, kad nema razloga. Jer hoćemo da vam prikažemo svašta nešto, ali evo, imamo neku malu problematiku. Da li je možda sad povezano? Da li možda sad imate opciju da vidite da je povezano? Pošto mi hoćemo našim dragim gledalcima da puštamo nešto vezano za naše karijere, a ne da vam pričamo ovdje, jer hoćemo da vam pokažemo. Ako nema ništa, samo mi naznačite da znam koja je priča, da li vam možda piše da je povezano. Evo, ja ulazim random na nešto YouTube. Evo, dragi gledalci, prisustvujete sada kako to izgleda. Kod nas je se možda sada čuje u programu. 2-3 minuta, znaš ti šta se sve dešava u 2-3 minuta, dobro. E, ja moram da te pitam, kada si igrala ovaj kviz, ko je pobedio? Ne sjećam se, ljubav, jel slušaj ovo. Uglavnom, malo mi se živac pomjerio, pa ajde dok ne dođe naša draga gošća koja će da nam se pridruži jako brzo. Evo, bavimo se nekim drugim stvarima. Ono čime se bavimo danas jeste, hoćemo stvarno još jednom da vam naznačimo. Eto, dragi gledalci, ostanite uz nas jer imamo divnu gošću uz koju ćete uživati. Nemojte da mijenjate kanal, zato što ono što je jako važno pomenuti jeste da posle ovoga imate da uživate uz WhatsApp i onda uz fenomenalne filmove na Red televiziji koje imate priliku da gledate svaki dan.
dan. Zaista imamo fenomenalan izbor filmova, također 93,7 MHz gdje god da ste se uputili, šta god da radite. Ono što je interesantno jeste da mnogo ljudi hvale naš Red Radio, mnogo više zapravo nego i samu televiziju, i mi smo na to ponosni, zahvaljujući našem dragom Mandi. Ono što je isto važno napomenuti jeste Apolon, ako se niste preplatili, to već sad možete da uradite. Veoma jeftino, čini mi se 300-400 dinara, nešto baš i nešto banalno, možete gledati sve domaće serije, strane i filmove. Naravno, mi smo tu sa Lanom na čelu toga da ispratimo sve fenomenalne terene i sve što nam slijedi. Ili ima možda neki teren koji bi naznačilo u poslednje vrijeme da ti je bio ono, da ti je bilo zaista lijepo i poslovno i privatno? Ne bih sad to tako generalizovala, ali ću ti reći teren koji sam radila juče. Publika će imati prilike to da vidi u WhatsAppu sutra, ako se ne varam. Ne znam da li si upućena da je Dijana Janković, a.k.a. DDJ, otvorila svoj beauty centar. Wow, nisam imala tu informaciju. Tako da, Dijana je odlučila da bude biznis žena, kako ona to voli da kaže, pored pevačice i ne znam koje još uloge. Otvorila je svoj beauty centar. Mi smo naravno bili na otvaranju. Bilo nam je jako zanimljivo. I, kakav je ambijent? Čisto malo da daš. Želim da vidiš posebno tortu. Torta je onako zanimljiva i to čekam da svi gledalci vide. Onako nesvakidašnje, moram da ti priznam. Nesvakidašnje, tako najviše volimo, zaista. I nismo ništa valjda drugo ni očekivali od DDJ. Ali verujem mi, ne očekuješ ni ti. Očekuješ možda njen kao lik delo, ali ne. Možda jeste neko telo u pitanju, ali ti neću više ništa otkriti. Morat ćeš da gledaš WhatsApp sutra. Nego kako, i dragi gledalci i ja ćemo da gledamo WhatsApp sutra, a sada da se ekipa ovamo skupi, da mi riješimo naše problematike, da možemo punom parom da vam damo sadržaj. Idemo na jedne kratke reklame, dragi gledalci, ostanite uz nas, sad kreće zapravo prava emisija. Vratili smo se posle kratkih reklama. Dragi gledalci, mi smo vam sad obećali, prije nego što naša gošta stigne, sa njom bi isto mogli da pričamo do prekšutra, mi ćemo sada da prođemo hronološki kroz jednu istoriju Red televizije. Navikli ste se, živjeli ste se sa nama i mi vam dođemo kao neka vrsta realitija koju vi volite da pratite, zato što ste sa nama od početka naše karijere, što si ono spomenula za mene, a generalno i za tebe, Lana, pobogu koliko smo se promijenili i stvarno smo drugačije i naš rad i sve. I sve ste vi to imali priliku da vidite, naši dragi gledalci, jer eto, naš posao se razlikuje od prosječnog posla od 9 do 5 kancelarijskog, to što smo ispred kamere. Da li nam je loš dan, da li nam je dobar dan, mi to mora sve... Mora biti dobar dan. Da, ali mi to sve anuliramo zahvaljujući vama, dragi gledalci, da bi vama servirali i prikazali jednu dobru emisiju. Režija, molim vas, da krenemo sa kratkim prilozima da komentarišemo Lane i ja, nas i naše drage kolege. Kad goste spremi šta god da pustite, sve jedno je. Idemo da vidimo. Red televizija, hronologija. Da vidim zajedno sa gledalcima, verujem da ste gledali u jutarnjem. Moram da pitam, što smo imali ovo prilike da vidimo, kako je ovo džemovanje? Prvo je ovo uzilo ujutru? Prvo i osnovno što je Sanja Stanković zvala zapravo ovaj monker, ih je vidjela u Knezu. Znaš da je Sanja ipak živi neki drugi svijet, nikad ne bi rekla da će ona tako nešto da uradi. Dolaze momci da džemuju, oni su inače svirači u Knezu, imamo priliku stalno da ih vidimo u Knezu, jako često su tu. Eto, ti momci su tu došli i Bora Santana bi se zvala, možemo neko gluka sad da sviramo, uzima Bora Santana ovu klavijaturicu i kreće s njima da džemuje. To je stvarno jedan od legendarnih momenata, desio se skoro i nadamo se da ćemo već na početku sljedeće sezone imati priliku ovo da ponovimo u još jačem nekom obliku, evo, a tek smo krenuli. Tako da, režija, ajmo mi dalje da puštamo, da vidimo šta mi imamo od naših kratkih snimaka, da se šetimo, prišetimo i doživimo opet momente na Red televiziji. We'll be right back.
izgleda kad panda... Znaš kako oni meni izgledaju? Kao glupi gluplji. Vazda, brate, ono, kad se nađe njih dvoje zajedno, njih dvojica, pardon, ovaj, još to je najveće od svega, stvarno, panda uvijek voli nekako. Ja strašno volim ljudi koji vole se šale na svoj račun, a panda to ali stvarno ja sam voli. Panda, u stvari, u životu. U formi, je li? U formi, da, ja nisam ušla u teretanu jedno 5 godina. E, stvarno, hvala Bogu, pa ti je Bog i gen i pozdrav genetika, za majku i tatu. Boga mi su podarili jedan manekenski moment. Tako da sam ja panda, u stvari. Kad bismo bile na poligonu, ti si Candy, ja sam panda. Realna priča, mada mogu, ja sam nešto između, brate. Ja mogu da se kao mudašim, da sam Candy i onda ljosnem kao panda. I to ti je tako u životu. Ali panda padne pa se podigne, pa tako i svi mi u životu, kako da vam kažem. Feniks i pravi. Idemo dalje. Ovo nas dobro zasmijava i sigurno sam da zabavlja i vas, dragi gledalci, pa nećemo da stanemo. Idemo dalje. Red televizija, samo za vas. Sve vas koji budete došli u Jagnjilo i svratili u Luna Park Kale, ako imate preko 110 kila, lagano možete na ovom ringišpilu da se vozite. Uletela mi muva, usta, čekaj. Jel neko nekad ovdje povrati? Uvatio sam ovu zec patku, šta dalje, brate? Imaš nagradnu vožnju. Nagradnu vožnju? Da. Ti si lud čovjek, dobro nisam povratio. Kako kad ovi pijani dođu, šta bude? Ono, još dođu do sebe malo. Da nije potrebno komentarisati panda kad krene u svoje igre riječima, to obično tako djeluje. Ako se slažeš, ja bih samo nastavila tako dalje. Puštajte dalje snimke. Kako misliš nema? Nema ništa? Pa kako bre, nema, vrate moj, joj. Joj, Bože, koliko ste ludi, svi da nas. Samo sekund, evo, ja ću sad da puštim nešto što ja hoću, evo, pošto Rafo nema, samo mi nije jasno kako nema. Ali okej, okay, evo sad ću ja malo da vas vratim nazad, da vidite vi to kako sam ja to radila. Ovaj, kako je Crnogorka u Beogradu zapravo to radila. Evo da se vratimo na jedan moj moment, puštaj. Ovako u Beogradu, draga režija, da, ovako sam pokazivala, gdje ću da vodim kolegu, pošto kadar nije bio na meni. Znači, Crnogorka u BG, draga režija, ako možete da puštite, bila sam onako in the mood. Strastvena sam bila prema ovom snimanju, ajde tako da kažem. Vidite mi kolegu. Jeste, ljudi! Crnogorka u Beogradu, prelagana u Knezu, subota lagana, popodne, popila sam svoj... Dojč! Sada bi se malo uputila da odradim jednu anketu. Pandemija nam je donijela dosta toga. Nam Boru Santanu da damo omaž na pravi način našim kolegama. Šta je to bitno da naši, eto, da kažemo, vozači moraju još bitno da urade ovaj boki, sem što moraju da promene zimske gume u letnje sad, evo. Poštovanje da se provere tečnosti, ulja, da li ima antifriza i to je ono najbitnije što je treba da provere mladi vozači, početnici. Košnice isto da budu sigurne, da im mogu da ukoče i u principu to je to. Šta je to kad ono kažu kuvaj im auto, nešto smrdi kao da je auto zagoreo, kao da će da eksplodira, šta je to? Dore, one slabo koriste kvačilo. Pa, jeste, to je devojke... Početnici, da, sad štiklamo i ovo, pa onda nisu još navikli. I desi se, da, da se zapali lamela i da se osjeća miris smrada. Znači, taj miris kad se osjeća, to je u stvari lamela. To je u stvari, da, lamela. Ako se spremi
spremni, daj da puštamo dalje odmah fore, da komentarišemo i da puštamo, nema veze, mi to volimo ovako spontano i da ne kažemo drti. Tako da, ajde, ako smo spremni, puštaj prvi sljedeći koji vidiš. Znači, samo puštaj što vidiš, neka ide. Pa, neka ide. Šta je vreme i bit ćemo isti u mreži ljubavi, ja i ti. Zato bez suza polazim, bar jednom imaj milosti, ne otežavaj mi stvari. Vreme za ljubav ističe, nas dvoje više nikada, ni novija ni stari. Ako poželiš da mi se vrati, gledaj da to ne bude skoro. Vremena daj mi da te prepoznam. Ja ću malo zloupotrebiti svoj položaj. Zašto? Zašto? Hoću da komentarišemo zašto je tebe blam. Ne volim, ne volim, ne volim. Ne voliš? Ne volim da slušam sebe. Ovaj, ali nema veze, ovo je bio sladak jedan moment. Kako bi ti rekla? Inače, ona džemuje non stop u šminkernici i sad se ovdje krije. E, a da nas smo slušale super muziku u šminkernici, moramo da vam kažemo sa mojim dragim, sa našim dragim šminkerkama. Sjetili smo se nekog starog vremena, Ashera, Justina Timberlake-a, Ine i tako tog nekog vremena, sigurno najbolje muzike tih 2000-itih godina, 2010-a, 2012-a i tako ta priča. Mada da je to ne bi dužilo, ovo je samo jedan od džemova koji se dešava na Red televiziji kad sam ja u pitanju, pošto volim da zapjevam, ne biste vjerovali, možete da mislite šta potušem onda tek radim. Ili naravno moju sestru, našto radim ja moje sestri, ja uvijek kad se tuširam, ja stvarno glasno pjevam, imam neki problem, razumiješ, psihički, i onda moja sestra uleti. Ćuti, više ne možemo da te slušamo! Znači, jedna od stvari, zašto je sigurno drago što više ne živim u porodičnoj kući da me ne sluša. Stvarno jeste tiho od kad sam ja otišla, moram reći. U svakom slučaju, ajde da vidimo od priloga što imamo dalje. Idemo dalje s ovom najluđom emisijom, vjerovatno zato što je posljednja, pa smo svi ovako ludi. Ajmo, idemo. Kao što smo rekli, imat ćemo ekskluzivno pravo da uradimo ekskluzivni intervju sa malom sirenom. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Eto, čuli ste, svaka čast. Ja bih, djeca već čekaju, sad ne znam da li čekaju mene ili tebe, nisam siguran, ali sad ćemo provjeriti, tako da ja bih dodajemo do bazena, ako se slaže. Slikamo, da. Ja, ovo će kod da slika sa mnom, neće nikad. Ali on je princ, samo ima noge, jel znate? Pa princ valjda ima noge, stvarno. Sirena, da li može poljubati ovo?
dragi gledalci, onako pomalo iskratili samo neke momente da imate. Nemojte nam zamjeriti danas i sve. Da, stvarno, ima previše. Jako je teško izdvojiti nekoliko. Yes. Kako ne, još kad bi stavljali, da smo stavljali sve kolege od nekad. Pa to bi bilo... Dovoljno je cijela emisija. Cijela emisija, samo to da biće bez mog i tvojeg komentarisanja. Apsolutno, ja se nadam da nam gledalci neće zamjeriti što smo mi po našem ličnom navođenju izabrala neke momente. Pa tako je, ali to su dobri momenti, prolazimo kroz sva godišnja doba, mm-hmm. pa ja mislim da bi mogli sad odemo do jedne nove godine. Apsolutno. Naša jedna draga koleginica ima drugu boju kose, tako da sad ćete vidjeti o čemu se radi. Poželimo vama sreću, zdravlje, blagostanje, bogatstvo, šta sve već ide kada su praznici i naravno i nove novitete, samo pozitivne i dobre kod vas. Tako? Šta si ti poželao za novu godinu? Pa ne treba da ti kažem, jel, da bi se ostvarilo. Ču ti da kažeš šta si poželao? Pa ja sam generalno se svoje želje ostvarila. Ja, evo... Čekaj, sam neskromna. Da, trebali smo da pričamo inače intervju sa Elonom Muskom večeras kao za uspješne, ali smo ipak zvali Sanju jer Elon Musk ima još neke želje u svom životu. Sanja ih više nema. Sanja, ti imaš neki običaj, možda nešto što treba da uradiš za novu godinu. Znam da je bila neka priča kao treba da obučeš nešto crveno, pa kao crveni veš ili neka ta priča, ili ti ne vjeruješ ništa u to? Pa, iskreno ne vjerujem, ali uvek kupim crveni veš. Ali ne samo sebe, nego kupujem i svojim dragim prijateljima. Evo, prošle godine, pošto sam ja napravila tradiciju da dan posle nove godine, eventualno dva, organizujem i pravim večeru kod mene kući i svako od mojih prijatelja dobije poklon. Prošle godine sam im kupila veš, crveni naravno, i mogu ti reći... Moja najbolja drugarica prešla da živi kod dečka, najbolji drug se oženio, drugi najbolji drug je dobio dete i vidiš nekog ko im se posvećilo, da kažem, ove 2022. godine. Zašto mene nikad nisi pozvala? Pa zato... A zoveš prijatelje? Pa zato što sam ja krenula da radim sa vama nešto kasnije posle nove godine. Dobro, pa mi smo se znali i pre, ali nema veze. Pa da, ajde, ti si ove bio maturin, ti si bio maturin drug, sad si moj kolega najdraži. Znam, i Anđelo je bio maturin drug, nego da ne pričamo o tim nekim tužnim temama i to nešto što je bilo za nama. Večeras ćemo se posvetiti tim lepim temama, to jest porodicama za drugara. Eto, rekla sam vam da Sanja ima drugačiju frizuru, ođe, voli ona to tako, ali sve boje dobro stoje, ova kratka posebno, realno pohvalit ćemo je za ovu trenutnu frizuru. Da, apsolutno, ja sam rekla da Sanja toliko izgledaš kao djevojčica i želim da ostane, mislim... Ona stvarno jeste mala djevojčica, bukvalno, tako se i ponaša, ima ona dosta stvarno dijelova kod sebe koji su predivni, tako da... Eto, vidjeli ste malo ovu godinu uz vašu sigurno omiljenu emisiju Pitam za druga. Stvarno je hvale svi možda i najviše poredne gledam te ja to. Mislim da smo skupili vas, naše drage vjerne gledalce, najviše preko te dvije emisije. Tako da hvala i tim emisijama, urednicama tih emisija i našim dragim kolegama koji su TV lica zbog koji ste pa dosta više zavoljeli ovaj program i Red televiziju kao takvu. Ipak smo nas dvije među najvećim anonimusima ovdje od svih njih. Oni su imali priliku kroz reality zadrugu da ih zavolite kao osobe. Tako da definitivno jedan dijelom zahvaljujući njima volite i nas, dragi gledoci. Mi sada imamo jedan malo duži prilog. Čini mi se da se radi o Marini. Idemo da vidimo kako to Mare radi na svoj način i onda ćete da uživate sa nama i sa našim dragim gostom. Dragi gledaoci, ja sam Marina Bojović, reporterka emisije Špic i javljam se iz prošlosti. Odlučila sam na kratko da se vratim u prošlost i da dam na značaju bićima koje su zaista velelepna i ne znam kako bismo mi funkcionisali danas zajedno. Pogledajte dakle mene. Ja sam jedna osoba, 1,80 m, a pogledajte njega. Pogledajte njega, dakle, T-Rex, dinosaurus. On je ogroman i moram odmah da vam kažem gde se nalazim. Dakle, ja se nalazim u Dino Parku na Kalemegdanu, gde ćete imati prilike u narednih nekoliko minuta da vidite raznorazne eksponate, dakle, dinosaurusa u prirodnoj veličini. Svakako, mi sada krećemo da obiđemo ovu izložbu, da vidimo šta sve to ima i svakako da dočaramo kako bi to bilo, dakle, da možda
dinosaurusi nisu izumrali i da mi nekako delimo ovu planetu. Uživajte u narednim minutima. Dragi gledalci, krenuli smo u obilazak Dino parka i nakon što sam vam predstavila, dakle, ogromnog T-rexa, meni je odlučio da se obrati njegov sin, beba T-rex. Zdravo! Kako si? Kako si? Je li tebi lepo u Dino parku? Sigurna. Da, da, sigurna sam. Ali ono što je najbitnije jeste da su ti tu roditelji. Tako iče. Pa evo, on meni sada kaže da je njemu super ovde, njemu se ovde dopada. A jel se tebi? I njegov, da. A, sviđa ti se on? A se plašiš možda njegovog tate? Ne. Baš je veliki. Da. I njegov brat je tu. A to mu je brat? A vidite, iza mene se dakle nalazi i T-rexov brat. Iako ne liče, baš preterano, oni se ipak vole i žive jedan fini život. Je ti ovde lepo? Evo, ajde, pitaćemo ga. Pitaj ga još jedno. Je ti lepo? Evo, ti ja prevedem. On kaže, jako mi je lepo, sviđa mi se kada je sunce. A i ne plašim se njegovog tate, zato je njegov tata dobar i njegov brat je dobar. A da mu je mama? Eno mu je mama. Znaš šta, morat ćemo mi sad da polako obiđemo sve ovo da pronađemo i mamu. Hoćeš ti možda meni da... Eno mu je mama. Tu mu je mama? Da. Ništa, idemo da završimo razgovor s njim pa idemo da pronađemo i mamu. Hvala ti puno što si popričao sa nama, bitno je da te čuva tvoj tata. Mi ćemo se vratiti, ti uživaj. Zdravo. Saznali smo i da je ovo njegov brat, a sada ćemo videti i koja je on zaista vrsta. Dakle, on je Baryonyx. Kaže, značenje njegovog imena je teška kandža. On je živeo, dragi moji gledalci, pre 125 miliona godina i to je živeo u Engleskoj, južno od Londona. Znači, zamislite vi, molim vas, ovo stvorenje u Engleskoj, južno od Londona, možda sad. To bi stvarno bio onako... Baš popriličan šok za sve ljude. Nastavljamo dalje, ima ovde raznih vrsta. E sada, nailazimo na jednog simpatikusa, kako sam ga ja nazvala. Ja imam svog malog pomoćnika, ali ne smemo da diramo. Piše, do not touch Dino, please. Ne diraj dinosauruse, ne smemo, nemoj da ih povredimo. Dakle, kao što sam vam već rekla, ovaj predivni ovde stvor, odnosno biće, zove se Styracosaurus. Značenje njegovog imena jeste bodljikavi guštar. Znači, verovatno pre, sad ću da vam kažem koliko, pre 80 miliona godina, ovaj bodljikavi guštar je živeo u Severnoj Americi. Imam ovde jednu tablu koja mi je privukla pažnju. Kaže, don't touch Dino, please. Dakle, u prevodu, nemojte dirati dinosauruse, ne pošto je baš puno ljudi ovo, ali dinosaurusi nekako imaju baš strpljenja za nas i ne ljute se previše. Zaista Dino avantura jeste jedna ozbiljna avantura i ovde je zaista mnogo lepo i prijatno, a mi nastavljamo zapravo da se upoznajemo sa ovim divnim stvorenjima. Pogledajte ga koliki je. Ne znam da ga pipnem zaista, ali bih jako voljela da ga pipnem. I svaki put kada im priđem, plašim se da će da se neki od njih pomeri i da će da krene na mene, tako da mi, verujte, nije ni malo sve jedno. A sada ćemo i da saznamo ko je on. On se zove Spinosaurus i značenje njegovog imena jeste trnoviti guštar. On je živeo, dakle, ovo biće ovde je živelo pre 95 miliona godina. Ja i dalje ne mogu da shvatim da su oni kao uredno živeli na ovoj planeti i obitavali i jeli i lovili i sve i da su onda samo puf nestali. Zaista iskreno krivo mi je jer ja spadam u one ljude koji bi voleli da imaju dinosaurusa u svom domaćinstvu i od uvek sam želela iskreno da mi kućni ljubimac bude zmaj. Dakle, triceratops, to znači lice sa tri roga. A Sara, ovaj triceratops, ona je živjela pre 65 miliona godina. Guštar debelog nosa. Da ga pogledamo. Svakako, mnogo su onako nekako zanimljivi. Ne znam i volela bih da se desi bar ono jedan dan da možemo da živimo na istoj planeti u isto vreme. Živo me zanima kako bi sve to izgledalo. I sada, za kraj, ja sam odlučila da probam jednu stvar, a to je kako izgleda
kada se jaše dinosaurus. Ja krećem, dragi moji, a vi ćete u narednim minutima videti kako to izgleda kada jedna Marina sedne na jednog dinosaurusa i šta se tu sve dogodi. Ajmo! Dragi gledalci, izuzetno sam uzbuđena jer će sada desiti nešto što nikada u životu nisam doživjela. Dakle, jahaću dinosaurusa. Vrlo sam vodila računa koji će dinosaurus biti u pitanju i odlučila sam da to bude Tyrannosaurus Rex. Ni manje ni više. On je tu, spreman je, on je gušter, tiranin, kralj. A ja ću sada da vidim kako to izgleda kada čovek zajaši dinosaurusa. Hajmo da vidimo. Da li bih mogla dobijem neku pomoć? Samo da vidim kako će to izgledati. Dakle, penjem se ovde, tako? Ok. Iu. Penjem se. Ovo se distance je baš malo. Aha. E bi mi pridržao sam mikrofon? E, hvala ti. Znači, ovako. To. Dobro. Odlično. Iu. Ok. To, super. Znači, onda se pomera. Hoće. Hvala. Hoće, ali morate da ga pomazite tri puta. Da ga pomazim. Ajde ovako, rekli su mi da moram da te pomazim. Zdravo. Tri. Joj, oni su divna stvorenja, dragi gledalci, stvarno. Juhu! Zamislite, stvarno ovako, pre nekih, hajde reći ćemo, 80 miliona godina, ja se probudim jedno jutro i odlučim kao, idem da kao jašem svog dinosaurusa, idemo malo u šetnicu. Stvarno, ovaj dragi tiranin kralj je prema meni bio i više nego fin. I ono što bih voljela da vam kažem, dakle, nadam se da vam se sve ovo svidelo. Slobodno posetite Dino Park na Kalemegdanu. Dinosaurusi su zaista divni, vole ljude, dosta nam opraštaju i evo vidite, na kraju krajeva dozvolit će vam i da ga zajašite. Ja vas puno pozdravljam, a mi se vraćamo uskoro u dobro poznatom terminu. Emisija Špic na Red televiziji sa novim pričama. Veliki pozdrav od mene i mog drugara. Ćao! Pošto je stigla naša draga gošća, imam jednu anegdotu za vas, dragi gledalci. To je bilo prije moje televizijske karijere i bilo čega. Zovu mene da snimam jedan spot u Smederevu i kao nešta, ne znam kako, što, gdje. Ali me zvao moj dragi Mlata, pozdrav za njega, nikad mu to neću zaboraviti. Za njega sam htjela da odem i van Srbije što se toga tiče. Tako da mi je bitno da dolazim ja kod jedne energije, kod jednog bića, razumijete, biće jednog, ona ne postoji u stvari. E, i moram da se potrudim ovako da dam tu najavu. Nemojte da mi je kadrirate dok ne završim u najavu, samo to da naglasim odmah. Ja došla kod nje i sad šminka ona mene, od mene napravi ljepoticu, ne razumijete, sa jednom veoma laganom šminkom, jer je Mlata bio su znala, nemoj ništa, nismo mogli ništa, ja tada nisam ni znala zapravo ko je ona, šta ona radi i tako to radi. Žena koja je zaista jako jedinstvena i unikatna, zaista jako posebna, jedan ozbiljan radnik prije svega, jedan ozbiljan talenat, žena koja brusi svoj talenat i žena koja je naravno iz tog razloga, pošto njoj univerzum stalno šalje poruke, šta to kako i treba u životu, pa je tako šalje na dalekije putove preko raznih okeana. Zašto? Da bi taj njen talenat podijelila sa svijetom, a moram vam reći da je meni, neđe moram da se pohvalim, ima tih nekolicina ljudi u životu koji su im nekim rečenicama i nekom energijom promijenili život. Ona je jedna od tih ljudi, imala je priliku da mi gostuje u Špicu. Sretjela smo se na raznim nekim situacijama, opet smatram, nedovoljno. Ali eto, ona sa nama zatvara našu televizijsku sezonu. I zašto da ne? Naša hollywoodska diva, posebna, jedinstvena, možete od nje očekivati. Ne, ovo nije iluzija. Sa nama je danas Kika u studiju. Wow, znači, svaka čast. Ja sam se nježila. Ja, vjerujem, i kad sam te vidjela, bukvalno sam bila iz fazona, imala si neđe uticaj na mene. Možda zato što je to neđe tvoj posao, da neđe oblikuješ i minjaš i da daš možda nekome baš ono tu čar koji sebi nosi da je neđe istaknuš. Tako je, jer ja sam odmah i tad tebi rekla i imam tu neku crtu u sebi da prepoznam i talenat i kako neko izgleda da li je rođen za scenu. Ja sam tebi odmah rekla, ti ćeš da se baviš, ali ti treba da se baviš, da budeš ispred televizije, jer ti to stalno pričam i mnogo sam sreća što te vidim ovde i rekla sam ovaj samo početak i moram da pohvalim ovaj predivan make-up. Čilice! Dobila si pohvalu od Kike, molim te zabilježi ovo, jadna ne bilo za ovo.
ovo je sjajan kolorit, takođe i tvoja koleginica. Znači, ja kad sam videla boje, kažem, to leto je, mislim, mlade ste, tako da uživajte devojke i stavite mnogo boja. Izgledaš fenomenalno, ja bih dala priliku, mislim, ipak sa sugrađanke, ajde, moraš ti da kreneš. Da, ja sam rekla, moram ovako malo da sednem, evo moja smederevka. Konačno malo i ja onako svoje smederevo da guram. Idemo! Nego kako. I drago mi je da konačno onako malo predstavljamo Smederevo u jednom boljem svetlu, nadam se. A što fali Smederevo? Smederevo svetski nivo. Stalno vidim neke predstavnike, želim da onako predstavimo bolje, ako se slažemo. Može, može. I drago mi je što sam izabrala tebe. I da pričamo o svemu tome što ti radiš, čime se baviš, ti si nam onako malo šapnula da je u pitanju neki Hollywood. Da, da. Tako da ćemo sve to pretresti, što bi se reklo. I želela bih prvo da te pitam, da li se sećaš tvojih početaka i kako je to izgledalo? Wow. Joj, znači, evo, opet se riješila, ali sad onaj negative thing. Iz prostog razloga što... Smederevka si, kao ja, tako i sama je. Znaš kako je teško kod nas i jako je bilo meni teško iz prostog razloga što sam odvek volila horror filmove da gledam i te sve neke spooky, scary stvari. I onda šta god da sam crtala, svi su bili u fazonu čoča, ona je sektaš neki, mislim, haos. Tako da je jako bilo teško, ja sam se prebacila da crtam dečje lica na rođdanima. Meni je to bilo na početku okej, kasnije mi je bilo jako dosadno, jer sam ja shvatila da ja mogu bukvalno sve da nacrtam što vidim na Google kad skidam neke slike. Mm-hmm. I onda se pojavilo takmičenje Nick's Face Awards 2016. godine, gde je bila sjajna nagrada Put u Hollywood. To je moja želja bila odkazana za sebe, da. I jedinstvena prilika da odem i da pokažem svoje umeće. Pobedila sam na tom takmičenju, tako da je sve od 2016. krenulo tom uzlaznom putanjom. Naravno, jako je teško bilo, još uvek je, jer non stop moraš da se trudiš, non stop moraš da se dokazuješ ljudima i kad nešto napravim mnogo dobro, sad svaki put ljudi očekuju mnogo više. Da, tako da jeste to lepo, ali je i u isto vreme stres. Samo joj pitam, kad je to sve krenulo 2016. godine, generalno i body art i svašta nešto tu, zna se da kod nas kasnije. Jo, to je strašno, da. Kako je to bilo uopšte prihvaćeno, plaćeno i uopšte da li se davao značaj nečemu što je toliko jedan nebrušeni talent i toliko zahtjevno? Evo, odmah ću kažem, ne plaćeno, ne primećeno, znači sve, ne. Ali ja sam bila uporna i imala sam tu sreću da upoznam ljude, režisere ovde u Srbiji koji su volili da ubace moj art, moju vrst umetnosti u muzičke spotove, u reklame. Tako da sam ja krenula što se tiče body arta kroz muzičke spotove i sad pravimo ludila. Tako da je sad već okej. Čak se desilo par puta da sam odradila kompletnu iluziju garderobe na pevačicama gde niko nije izvalio da je ona potpuno gola. Koliko je to ludo. Koliko je to ludo. A gdje se više zabavljaš? Jesu ti horor ipak nešto što je tvoj fakt? Yes. Jel'i voliš taj Halloween season? Volim. Pa ne znam, to je moja ljubav. I meni je jako žao što ljudi misle, ja imam svoju akademiju u Smederevu, baš kod... naše zgrade, naše ulici, da. I ja se bavim šminkanjem godinama. I onda sad svi ljudi misle kao, o, Kika Halloween, ona će da ti našminka neku sanđamu tamo, nemoj da ideš tamo, nikako da budeš mlada, znači ono, haos. Ja radim i jedno i drugo, ali jednostavno, horror filmovi, maske, specijalni efekti, znači šminka sa specijalnim efektima je moja ljubav i iz prostog razloga što nije klasičan beauty make-up. Ja ne podcenjujem make-up artiste, ja sam beauty make-up artist. Ali special effects make-up meni crpi dosta energije, traži mnogo i edukacije i vežbe. Tako da ja hoću još i to mi je, kako da kažem, inspiracija da budem bolje i da još više vežbam i da radim na tome. Molim vas da puštam ovako dok razgovaram. Hvala, režija. Hvala, te pitam koliko je, na primjer, zastupljen u Srbiji ljudi koji se bave specijalnim efektima? Mogu da vam kažem mnogo. Dosta ima. Mi imamo
toliko odličnih make-up artista za specijalne efekte da meni je jako žao što to nije više viđeno. Mi stano na Instagramu, na TikTok vidimo te beauty make-up, a zapravo imamo toliko tih sjajnih umetnika koji se bave specijalnim efektima, ali ljudi rade mnogo na filmu, tako da nemaju vremena za TikTok. Evo sad baš kad smo pričale pre, pre da kamere, da. Čisto da vidite kako to Kika radi. Koliko si najduže provela vremena na sebi, brate, da radiš? Koliko si izdržala da na sebi praviš iluziju? Sad ću da ti kažem, mislim da to bilo oko 10 sati, onako. Wow. Da, 10 da, sati, da, 10 lana. Sati. Koliko je potrebno da ti osmisliš pre svega, da se našminkaš, pa da se ovo smontira, koliko... Mi ovo gledamo 10 sekundi kao wow, uševimo se, a ne znamo koliko je vremena potrebno je da se dođe do ovoga. Mnogo. Ja prvo... Rijetko kad planiram nešto. Čisto mi samo, pap, naiđem i nešto, ja to moram da radim, ne pravim nikad skicu, direktno radim na telu. I onda dolazi do problema kad me ljudi angažuju i kao, e, ajde, znaš, kao, imaš 2 sata, znaš, kreće snimanje. Kažem, ljudi, to nije YouTube kanal, to nije timelapse. Meni treba mnogo vremena da uradim to. Tako, to mi je jako teško sad da, kad radim sa klijentima, da im objasnim da treba mnogo vremena. Tako da, što se tiče montiranja, jako brzo radim montiranje. Sve radiš sama? Sve radim sama, da. I fotografije, wow, i montiranje. Wow, gledaj ovo, kako je dobro. Ovo je poprilično bilo meni teško. Wow. Ne usne, ne nos. I inače, volim da radim, volim da snimam svoje iluzije. Zato što ne želim ljudi da misle da sam ja, da radim Photoshop. Jako je važno. Ja, važno je. Jeste važno. Jer ja radim, ja sam live performer. Znači, dobila sam gomilu poziva Britain's Got Talent, America's Got Talent. Znači, to je nešto uživo gde nema laži, nema prevere. Nema tako da ne želim neko da vidi moju fotku i da me zove i da kaže, ej, to ćeš da radiš, a uživo, aha, šta sad da radim? Ništa sam. Nema Photoshopa. Zato kod mene sve nema laži, nema prevere i zato to toliko dugo traje. Je, spomenula si, pošto smo iz istog mesta, da ljudi su imali neka možda malo oprečnija mišljenja i stavove. Da li sada, kada uradiš neku transformaciju koja je ovako malo spuki, dobiješ neke komentare? Ne, sad je skroz totalno ona, dobra Kika, to je ona, mislim, kao, wow, super. Tako da, sad sam skroz prihvaćena. Opšte prihvaćena, što bi se rekla. Da, evo, na primjer, dešava me se sad, pošto sam potpuno promenila styling, eto, naišlo mi, i svi su fazono, bože, Kika, šta ti se desilo? Mislim, znaš, jesi dobro? Ja kažem, da, dobro sam. Znaš, ovaka sam bila i pre svoje karijere. I onda sam, ne znam, meni je jako čudna ta reakcija ljudi, ali je jako važno kogod želi da uspe, i da promeni nešto na sebi, da ulaže u sebe, da jednostavno ne sluša druga mišljenja, da ga ne interesuje okruženje, jednostavno cilj, pravo, gazi i dobit ćeš ono što želiš. Zar ne mislite stvarno da je vizualni identitet, način izražavanja, stil, nešto što se zapravo stvarno čini onime što ti jesi, jedinstven, svoj stil? Ako ja hoću narandžaste nokte ili hoću brate da probrušim nos ili čelo što se mene tiče, zar to nije... nešto lično i što se mene tiče ne mora niko ni da prihvata. Ali ja volim sebe više tako, zar ne? Tvoje telo, tvoja stvar, tako da ne znam što... A i da si se osjećala da budeš jedna naša princeza, ja sam isto sezona. Ja se oblačim i slušam muziku uvijek onako kako se osjećam. Zato može sve to i da se radi. Reci mi... kako stvarno, do duše... Šta ti sada? Sve me zanima. Ovdje sam imala viška sala i rekla sam sebi, čekaj, iskoristi sad dok ne skineš. Da, to je bilo par mjeseci mi što sam krenula u teretanu. I rekao, ajde, imam taj višak. Jer gledam kad god radim te iluzije, da koristim svoje telo maks. Apsolutno, da. I onda sam razvukla to sala, vidi, pa nema da falim. Sad bi mogla još veća usta da uradim, ali dobro. E, znaš šta, isto jako važno. Da li se često dešava u tvom poslu da ovako nerealno lijepe žene rade ovakve stvari? Moram ti reći da, ali stvarno je, mislim, gledala sam isto dosta nekih djevojaka koji se ovako bave tvojim poslom, koji su stvarno nestvarno lijepe.
prirodno, aha, lijepe, ovako, same od sebe, njegovane, wow, lijepe žene. Da. I onda vi uspijete ovako nešto da uradite. Stvarno moram te pitati, mislim, nije sad nezahvalno, wow, pitanje, ne pitam te, kao ima ružnih ljudi, da, u tvom poslu, ali sam stvarno primijetila da ima. Ima i u našoj da radi, istina živa. Da. Ali ne, stvarno sam primijetila da, šta te možda neđe najviše inspirisalo? Jesu to stvarno samo neki horror filmovi? Jesi, u čemu si najviše, mislim, neprisušna inspiracija? Meni je stvarno, mene nekad te inspirišu horror filmovi, nekad te ljudi, nekad najviše muzika. Znači, kako muziku pustim, meni kreće inspiracija za nečim, tako da... A ljudsko tijelo? Kako ti inspiriše tijelo čovjeka? Da, tijelo, da. Ja sam, čak imam jednu iluziju ovdje, ako može da spustiš, kako gdje možeš... Gdje idem, hoćeš ti da je nađeš? Sad ću da nađem... Tvoj profil, pa da, ovo je moj profil, da, samo da vidim. Ovdje malo miks. Ako ćeš da spuštaš, možeš ovdje da spuštaš. Samo da ga nađem, nema ga ovdje. Odradila sam iluziju majmuna, šimpanze. Verovatno mi je na Instagramu, na Reelu. Imaš jeste i ovdje na Instagramu. Jeste, evo sad ću da pronađem. Da, evo, na primjer, Tomb Raider. Da, da. To mi je onako, ne znam, znači volim taj... hot look da radi. Superwoman, da. Da, i evo, na primjer, i ovaj. Ono što ljudima je jako čudno, ja hoću da kliknem, klikni Kika, evo ga. Ono što ljudima čudno, kao vidi koliko je ružni, vidi sa kako može da bude lepa. Ljudi, znači, mi kad radimo ovakve transformacije, ja gledam na početku da napravim sebi fake podrčnjake, haos, kosa, nagužam kožu, razumeš? Da to izgleda baš velika transformacija. Ovdje sam bila odlepila, jer sam kompletno body art je, kompletno sam gola. I odlepila sam zato što sam izabrao mnogo težak rad i rekao sam sebe, što si uzao ovolike pertle da radiš, moga si dve da staviš, ali neka, ćurko, radi još 7 sati, tako ti treba. Ali sad radiš pertle najbolje na svijetu. Delo je kao da si obučena i najgore od svega, kako ti uspeš sebi tako precizno da... Evo, samo mi nađi, klikni mi na Instagram pa uđi u Reel pa ćemo da nađemo. Poenta je kod iluzija. Ja kažem, nisam iluzionist, ja sam manipulator. Ja moram da nateram ljude da vide ono što ja želim da vidi. Nije samo to boja, ja moram da radim i senku ispod, da što realnije to izgleda. Također radim i distrakt sa tih A ja ću da vam dam jedan distrakšan, inače, samo na brzinu. Ja stvarno želim samo ovaj distrakšan da dobijete. Da, ako ste se pitali kako Kika zapravo izgleda, sad ćete da dobijete. Ovo je bila moja želja za 40. rođendan. Ženo! Da. Ženo! Da. Znači, da. Sad ćete da vidite, da. Vrlo brzo ćete inače, da vidite. Inače, ovaj moj kolega i prijatelj dobili iz Los Angelesa, on je napravio taj brand, Tape Art, fantastično. Znači, ide, brand, možete vidjeti, ja sam bila toliko srećna i da nisam imao uši smela visoko glave. Znači, da sam ja otišla sa ovim devojkama koji imaju duplo manje godina, i ovo je jedan od najljepših osjećaja koje sam ja doživjela, da budem takva na sceni. To je bilo toliko ljudi, mi na Bini, to je svjetsko takmičenje u body artu. Tako da ja sam rekla sebi, sad ćeš da izgledaš ovako i nikad više, iskoristi priliku i to je to. I evo, već sad vratila sam se da treniram, da radim. A novu iluziju da sta. Polako se ti nikad više, ne bih ja to tako formulisala. Ali želim da te pitam, stvarno, toliko stvari si odradila. Da znamo da ćeš tek raditi, ali da li možeš onako malo da zagrebemo šta to možemo da očekujemo od tebe što se tiče tvog posla pre svega? Ja, što se tiče mog posla, mogu samo da vam kažem da sam napravila jedini, da kažem, do sad highlight u svom CV-u. Radila sam na jednom poznatom filmu, ne sam ništa da pričam, ne sam da otkrivam. Potpisala si sve, jasno? Da, potpisat će me, stojeći moje ime. Ja sam toliko srećna, zato što je moja branša, moj fah, evo ga. Znači, ovo je, ja obožavam ovo. Znači, on je meni inspirisao čovjek da radim ovaj body art. Znači, kad smo pričali inspiraciju. Wow. Znači, samo obrati pažnju kao ovaj...
energija čoveka, njegov izgled i sve to što radi ti za body, mislim, body art ne može. Vidi ga vrati, da radi, ne mogu. Jer je ovaj Zoki stano kao, daj čoveče, sve zoveš neke sa trbušnjacima, sa kockama, ovo, ono, kad ću ja da stignem na red? Ja kažem, ajde čoveče, odradit ćemo nešto. I, ovaj, i jako je važno za modela da mi bude jako, onako, da kažem, raspoložen, pozitiven, jer kad ja odradim taj, tu iluziju, treba da izneseš to do kraja kako treba. Naravno. Znam se kako bi ovo bilo zvonu. A treba ti energija dok radiš, zar da, ne, da, da. Ne, da potoneš u tom treba svemu. Treba i njemu energija kako da radi, ne. Jer da dugo, 7 sati smo radili ovo, pošto sam ja malo, ove, ja sam krip sa te stvari, znači, evo i ovo. to su neke te male stvari koje ja volim da radim, toliko se unesem u te zenice i ne znam što, sam sve starije, se više volim da radim. Da znate što radim, da ne bude samo da su iluzije. E, prije sam pričao o Hollywoodu, baš me zanima. Ali meni je, ja sam sad, evo, ko što smo pričale, što se tiče toga, u posljednje vreme, manje sam na društvenim mrežama, toliko mi prija. Jesu, stvarno, jesu. I želim da budem što više iza kamer. Iz prostog razloga što imam 41 godinu, okej, okay, sve to stoji, teretana, tape art, ali jednostavno mislim da je vreme da neki novi klinci dođu. Sve jasno? Da, ja sam zbog toga i akademiju otvorila i radimo i make-up, radimo kreativni make-up i crtanje i body art, evo, sve to. Evo, možemo da vidimo neki da. Gotivni make-up da, koji evo. nije iluzija, možete ovako da izgledate. Da, stvarno bih napomenula da dosta mladih devojaka baš voli šminkanje da idu u tom pravcu da i žele da se usavršavaju. Da, žele da se usavršavaju iz prostog razloga sad toliki hype oko šminke. Evo, poslije 2-3 godine čovječe na Instagramu si vidjela. Znači, gde god odeš, yes. Make-up, make-up, yes. Make-up. Svaki put kako uđem na TikTok, na Instagram, pogrešno sam se šminkala. Ne, sada se radi ovako. Sada se konture stavljaju ispod, pa onda ide puder. Nema usta više da se precrtavaju. Ne. Nešto novo. Ja mislim da, ja sam... Nisam za, iz prostog razloga što smatram da toliko toga ima da više ne znaju šta će. Ja kad sam završavala pre 8 godina kurs, mi smo radili konturisanje i kad se pojavila Kim Kardashian posle ne znam koliko godina, sad svi radite konturisanje, to je nešto novo, to uopšte nije novo. To je stara, čuče, to je ono old school. Tako da ne znaju ljudi šta će više da rade. Znači sad ne treba ovo, nego se radi baking, nego se radi uče liner ovako, one X i ono kao ovaj dan, okej je. Mislim, ljudi, ja sam, kad ja radim šminku i kad se dogovaram sa nekim, sve može, ništa ne mora. Da. Mislim, držimo se nekih pravila, ali ako neko voli, kao na primjer Amy Winehouse, kakav je ona liner imala? I sad će meni neko da kaže, neki tamo šminker, kao, to nije pravilno. Ne, to je bilo ona. Mm-hmm. Tako da, to je njen stil. Kad bi stavila neki pravilan liner, to ne bi bila Amy Winehouse. Da. Nadam se da si saglasna sa mnom da jednostavno nekima stoje neke stvari, neke ne. Tako je. Svako lice je drugačije, svako je. Oko je drugačije. Tako ne može meni da stoji, na primjer, Anđela, ovo može da iznese odlično. Pa i ti može. Može, može, ona, pušti priče. Da. Imam spušteni kapak, pa kao ne mogu toliko. E, ajde, molim te, pomozi ovim ženama što pričaju ove priče, spušten mi je kapak. Jel stvarno može da se šminka tako da se isto jedna iluzija napravi? Naravno, ja kažem, šminkeri su najveći iluzionisti, čovječe. Mislim, mi kad radimo korektivni make-up, znači mi moramo da nateramo ljude da, znači, da vide ono što mi hoćemo. Mm-hmm. Tako da ja mnogo volim kad neko dođe sa spuštenim kapkom da napravim da bude podignut. Znači, to mi je onako, obožavam taj gledan. Ali najbolje je kada se upravo šminka po tvom licu, po tvom oku, a ne da dođe neko, želim ovakav make-up. To mi se stalno dešava, ali kod mene, znači, stvarno me devojke poštuju, ona želi takav, ali Kiko, kako ti misliš šta može? I onda izađemo u susjed, dajde, iskoristit ćemo te boje, ali ja moram da odradim korektivnu šminku, da ispravim te nedostatke, da sklonim, da stavim u drugi plan nešto što nije dobro, a sve što je lepo na licu, znači da to istaknem. Tako da kod mene slušaju devojke i nemam nikakav problem sa tim. Ja vam moram, nešto mi se desilo skoro, Kika, lani sam pričala. Znači, nešto sam bila u dopisivanju sa nekim likom, nije ni bitno, i sad muškarci generalno imaju tu neku averziju prema šminka, ono, kao ne šminka, i jedna je uveče, druga je ujutru i tako. A je, vidi mene, pa vidi mene, ja se najveće lažu. Ti si toliko lijepa žena da ja nemam komentar uopšte nijedan. Na šminka da sam došla. Ali znaš šta je rekao brat moj, i poštujem ga jako zbog toga, jedan jedini muškarac koji je dao pravu definiciju šminke, da li ti to znaš? Momak mi je napisao. Dopisujemo se sad na mene uživo i to kako ja izgledam. I gledao meni istoriju i kaže, ju što si me sad u zamku ubačila zbog šminke. Reku, što brate, veli on, ali ne, na ovu tvoju prirodnu ljepotu, ova šminka je samo upgrade. Reku,
rekao, da li je ovo muškarac rekao? Da li je muškarac, jer to stvarno, jeste, šminka služi da istaknemo stvari koje su već lijepe kod nas, ali ne? Zato i moraš da imaš i dobrog šminkera. Dobrog šminkera, jer šminker koliko može tu lepše može da tu propusti. Boga mi, zar ne? Pazi, če se šminka. Pa da imamo stvarno nekih imena, ajde sad nećemo možda precizirati koga, ali može se naći u Srbiji par imena uz tvoje ime, da možemo reći to su sve neki, imaju neki svoj stil. Ova mala Lukaja, recimo, znaš da ona šminka. Nemica je, kraljica, znači ja nju obožavam. Ono, ne znam ko, Dragan. Kako se drži? Burdelja, Burdelja, pozdrav za Dragana, pozdrav za Micu, da. To su stvarno neki, ono, naravno, Milan Bauranov također, isto ima neki svoj stil. Mislim, sad bi mogli da nabrajamo do preko. Da, ali ima, ima, da. Ali zato je važno da ja stalno pričam, ja tačno prepoznam gde je neko išao da se šminka. Znači, to je stil, nevjerovatno, da. Imamo čak, imamo i jednu devojku koja svima stavlja arabik eyeliner. Da li to... tebi odgovara, okoju ne odgovara, ne, stavi to, razumeš, i onda šta će žena izađe napolje zato što, znaš, ne zna, razumeš, ne zna da je to kako treba. Ali ima ih... Moram da ti pitam jedno najzahvalno pitanje i nadam se da mi nećeš zameriti. Vidjet ćemo, Smedrevka. Da li ti se nekad desilo da si neko onako možda, ne, nisam to tražio, tražio sam ovako, a ti si mi uradila kako si ti htjela? Ne, ne, nikad mi se to nije desilo iz prostog razloga što ja kad šminkam, ja ih okrenem kao gledalu, pogotovo kod osoba koje vidim da su nesigurne. Kod osoba koje se rijetko šminkaju i one jako teško sa njima sarađivati da one budu srećne i zadovoljne. Znači tu ne smije da se ide mnogo jako make-upa. I ja ih postavim da sebe gledaju i gledaju. Ja kažem, ja ću polako da krenem, a vi ćete mi kažete u kom smjeru da idem, da li još mogu da dodam. Jer uvek pričam svojim učenicama, odradiš ti lagani jedan make-up. Ukoliko želi klijent da se nešto doda, lako je da se doda nego da se skida. Tako da ja uvek, ja sam i dosta, ne vem, odgovara ili hoćete još ovog, ili hoćete neku trepavicu još, tako da nemam, stvarno nemam nikad problem, nikad nisam imala problem. Na meni se dešavalo ovako kako pričam sa drugaricama, poznanicama, odu da se našminkaju, kažu iz poštovanja, super, sviđa mi se, dođu kući. Ali ne treba da kaže iz poštovanja, mislim, ljudi, to su vaše pare, šta vam je, znači, to je vaše lice. Izađeš napolje, pogotovo zamisli da nemaš vremena da promeniš make-up. I trebaš takav da odeš nagrađen, znači, negde na venčanje ili maturu, nemam pojma, tako da ne znam. Mislim da bi trebalo, ja dosta toga čujem, dosta takvih priča, ja stvarno pričam, ljudi, pa recite. Mislim, ja sam malo frik za te stvari, videla si kod mene eyeliner, tribal, ovo ludilo, ja sam ono, luda. I kad meni pokaže sliku, ja moram identično da uradim, čoveče. Tako da mi nije teško i ja više volim da mi daje taj neki hardcore make-up nego da radim onaj običan klasik eyeliner. Samo ću ti reći, kad ćemo, pošto, ali sad ćete imati priliku da vidite 2020. godine kako je mene Kika našminkala, mada znate kako, dragi moji gledalci, ovo je bukvalno ništa od onoga što ćemo nadati. Ja, 2020. gdje si nadati 2020. Ali pazi, 3D ili the goal, nije to, ovo je stvarno moment gdje smo se upoznali, vidjela gdje sam problemala, cijeli dan je bila mala curica i još smo se tada dogovorila, ja stvarno želim da ti radiš neku iluziju na meni, kako budeš htjela, ja ću ti modelišem do prekšutra. Cijeli body paint, brate. A do tada, eto, malo dodajemo do Smedereva da vidite kako je to izgledalo kad smo ste imali spot za pjesmu. Ovo je bilo davno. Idemo, režija. Ovo je bilo, bože, da. Pred očima vidim mrak, tu krećemo se zajedno, ona i ja. Ljubav sa... Pogledao sam je u oči, pa je pogledao u dupe, to sam video ko uspeh, morao sam da ga uzmem. Zarivan odem u kršte, ovo je za vožnju po bloku, pušenje buksne, pravila su da se krše, moji ljudi znaju stvari, nismo ti mi tu od juče, ani neki padobranci, kao boj indijanci, sad zanima nas lova, ali nismo seljaci ko ti i braća tvoja, braća znaju da koračam putem koji moram, ovaj bit me radi, ako zamišljam kako iz kola, pumpa, upad na gajbu dok ti kuntaš, pa puštam ti, ovo silujem ti vugla, mi smo, melem od zvuka za rep uva. Vi ste suprotno od toga ua. Na pločni kročin krećem da plovim u noći. Belji su mi zubi nego oči. Kad bi uzeo dim dobre vutre ili kada bi video to dupe, samo rekao bi
Oni misle da nam je super, od nervoze nam će lave bukle. Nabini mikrofon, uzmem u ruke, u publici čujem. Mogu ceo svet da mi nude, ali Sick Touch mi je ime krvne grupe. Belji su mi zubi nego oči, na pločni kročin krećem da plovim u noć. Vi ste suprotno od toga UA, mi smo melem od zvuka za rap UVA. Puštam ovo silu MT Google-a, upad na gajbu dok ti kuntaš. Ovaj bit me vozi, zamišljam kako pumpa iz kola. Znaju da idem putem koji moram, ali nismo seljaci ko ti i braća tvoja. Cowboy, indijanci, sad zanima nas slova. Nismo ni tu od juče, niti neki padobranci. Pravila su da se krše, moji ljudi znaju stvari. Ovo je za vožnju po bloku, pušenje buksne. Zarivan odem u kršte, to sam vidio. Eto, kako sam bila mala. A ja kažem, majušna. Devojčica mi si vidi, čovječe, pre tri godine. Prije tri godine, čini se kao šest. Stvarno ide, da. Razvijamo se na razne načine. Kažem, ovo je make-up bio, ovo je za kiku bilo lagano. Da, pješke, da. Znači da. Ovako mislim. Pješke ovo odradili i ova sočiva što je mlati stavljala i ta priča. Dobro, ovo je stvarno bio jedan moment kojeg sam samo htjela da se šetim. Ali ovo je tad je bilo toliko hladno. Kako je bilo? Kako je bilo hladno? Mi jedemo pljeskavice i smrzavamo se pored tvrđave, nikad to neću zaboraviti. Užas. Dobro, dolaziš sad kad je lepo. Da te pa ti malo zvatite, da, mogla bi maki. Krenuli smo tu priču o Hollywoodu, da. Koju ćemo da zvanično onako da nam pričaš o Hollywoodu, inače kako Walk of Fame, da nam sve nešto kažeš, ali prije nego što to uradiš, dodamo mi na jedne lagane reklame da se pripremimo za ovu priču, jer stvarno želimo da čujemo šta je Kika radila u Hollywoodu osim filmova, kako ide šetnje Hollywoodom. Ostani tu, zna, dragi gledalci, eto nas brzo. I Hollywood sa vama danas, dobrodošli u Hollywood. To smo mi puta tri, ali prave smo ono da ti mi čuvamo kad dva anđela se čoškova i ti u sredinu naša Barbie danas. E, kako komentarišeš? Jugla stvarno ko Barbie, nisam majke mi zbog Barbie ovo uradila. Ma znam bre, što bi uradila zbog Barbie, kako crna Barbie. Ma kad još dobija zbog Barbie. Nisam ti od Barbie, ali ti se sviđa kakav je bio make-up i cijela pompa ko filma? Nisam gledala film, možeš misliti. Ne. Dobro. Nisam imala priliku, vratila sam se pre tri dana u Srbiju. Ti si jet lagovana još uvijek, bukvalno. A da li je tamo hype? Jeste, svuda. To. Svuda. Znači, marketing, to nije, ali ja mislim da imaju najveći marketing. Da. Podeljena su mišljenja, tako da čekam, vidjet ću, ali mislim da mi je too much svega, mislim. Mm-hmm. Ljudi, jalo, Barbika je, mislim, ja sam 82. godište imala sam Barbike i to je bilo to, Barbika. Mislim da je too much. Ja isto mislim da je to mađa. Osim Ryana Goslinga. Da, on je bio perfekto, da. Eto da, Hollywood. Dolaziš ti u Hollywood prvi put. Da. Koje su emocije? Šta te prožima? Šta prolazi kroz glavu? To je san, to je ostvarenje sna. Da, ja sam maštala, ali nije samo to maštala. Znaš kad imaš osjećaj da ćeš da doživiš tako nešto? Intuicija. Ja sam verovala, da. Još kao mala. Kad sam zakročila, ja sam imala osjećaj da sam ja tu već bila. Mm-hmm. Znači, to je nešto bilo veoma... Wow, kakav osjećaj. Da. Tako da, uživala sam u svakom trenutku i sećam se, sve su devojke otišle tamo da traže šminku. Ja sam otišla na Walk of Fame da nađem zvezdu Michael Jacksona. Pošto sam stalno pričala kad sam bila mala da ću da upoznam Michael Jacksona, da će mi biti najbolji prijatelj. I, da ćemo biti zajedno u Hollywoodu. Tako da, ne znam, Hollywood je nekako meni prirastao srcu. To sam nekako ja. Ja kad sam se vratila iz Hollywooda, ja sam promenila totalno svoje oblačenje, svoj stil, boju kose, sve. I iz prostog razloga što sam se oduševila, tamo ljudi žive svoj život, oblače se kako hoće, niko ništa ne komentariše. Uopšte nisu ludi za brendovima kao kod nas. Mm. Ako ćeš papuče, čarape i papuče, sasvim nešto normalno. I ono što se meni svidjelo, devojke svaki dan drugu periku nose. Mm-hmm. Preda. Ja sam se tada zaljubila u periki, ja imam negde oko 47 perika. Znači, ja kad onda...
kad gostimo neku emisiju i ne stignem da oberem kosu, ja stavim periku, mislim. Ljudi, da živite, mislim, svud u svetu. Džena, bavim s perike, ođeđe, imaju dobre perike. Ja dobijam i od sponzora, ima par ovih sajtova odličnih, imaš na AliExpressu koliko hoćeš, znači da, samo da to bude neka dobra, visoko kvalitetna sintetika, znači da bude ono, znači ono, sjajiš pa kola svega. A si primijetila možda kroz Beograd da se šava, ja jesam u poslednje vrijeme i sreća zbog toga, verovatno zato što ima dosta stranaca. Yes, ali počeli su neki stilovi, brate, da se mišaju, pa da se dešavaju. To i treba. To ja mislim da će to da bude tek haos. Ja mislim da će biti fantastično, majke. Da. Imam jedno za tebe, da znaš, ako... Da, ne daj Bože da ti stavim, znaš ono, kad ne stineš i frizeru sa nešto desi. Znaš kako furala ja jako perikicu, brate. Imam jedno brutalno za tebe. Pomenula si to koliko ljudi su opušteni, koliko svako živi svoj život, a kakvi su poznati? I koga si imala prilike da upoznaš? Čekaj da se setim. Što se tiče, ja sam imala, sad ću da ti kažem, pre, to je da, 3 godine, 2020. godine, ne, ranije sam upoznala Howie Mandela, četvrti član žirije America's Got Talent. Wow. On, znači, on drži pola talenta, on ima svoju talent agenciju. Ja kad sam dobila mail od njega, sam bila ono u šoku. Rekao, to nije taj čovek, nema šanse. Ja sam se spremala za taj intervju i stvarno se desilo. Na Skype-u smo imali taj video call i upoznala sam ga i bila sam ono u šoku. On je totalno bio opušten čovek. I onda sam već bila u fazonu, čeđebre, to je to. Mislim, ljudi, oni imaju prave sastanak, Amerikanci podignu nogu, piju vodu, totalno. A ti misliš ono kao, jao, znaš, moram da kako se sredim. Kako ću da stanem, da se namestim. To je totalno opuštene varijanta. Ono što, radila sam sa Anom Delorusso, koji je ikona, fashion ikona, urednica Voga. Ona je bila poprilično onako, da kažem, po njoj je rađen đavo nosi pradu. Tako, tako je bila. Ona je jako nezgodna žena. Ja sam imala tu sreću da sam se zavidela. Ja sam se toliko svidela da je ona mene ubacila reklamu za Tod's. Znači, ja sam rekao, nemojte, molim vas, ona, ne, dođi vamo. Ona meni papa razbrušila ovako kosu, povukla mi je, bukvalno pocepala mi je deo roze majice jedne, povukla ovako ramen, kaže, perfetto. I ja rekao, okej. I da, bila sam... Da, to je šoj. A ja zapravo tada nisam ni znala ko je ona. Svi su bili u šoku, ko ti nisi normalno, niko ne smije ništa da kaže, znaš. Možda je bolje što nisi znala. Bolje što nisam znala, jer sam... Da, pa, znaš šta, stres je, ali mi je koleginica preporučila 2 viskija. I ja sam, da udri 2 viskija, pa radi, brate, mislim, šta može da mi radi? Iskulirala sam se. Ali isto reci koji antologijski momena, žena je na licu mjesta, razumiješ, na mjesta stylinga, biraš. Da, a ja ono, Smederevka, mislim da seljančica, došla i patičice neke, otišla sam u Milano, čoveče, ono, centar fashiona, ja onako došla. I ona, vi kažete. I ona, čao, zdravo, namestila sve. Ja sam bila u šoku i tek posle sam saznala s kim sam radila. Tako da, mislim, ne znam, to mi je... Da. I čak me izbacila kod nje na Instagramu, možeš misliti. Znači, nas dve, da. Mislim, to je stvarno ono... Ono što nikad neću da preželim... Čekaj da te pipne, znam da me mi znam. Da, jasno. Ono što nikad neću da preželim, to je da se desila korona i zbog toga nisam mogla da radim sa Will Smithom. Da, kontaktirali su me pred koronu i to se tako desilo. Ja sam radila na ideji, razmenjivali smo mailove. I onda sam bila u fazonu klip, dobro, nema veze, šta sad, Will Smith, pa znam, on zna Kiku i ja znam Will Smitha, tako da ono. Dovoljno. I tu sam se već ono, kako da kažem, nisam više mislila o njima da su to nešto kao dive, ne znam šta. Treba i sebe da ceniš, razumeš. Znači, kao što je on dobar u svom poslu, dok sam ja dobro u svom poslu. Pogledaj kako se ga iskidala. Evo, makar imamo Will Smitha ovako da vidimo. Da, ja inače volim da radim ovako stvari, karikature na leđima. Da si igao, pop, da. Evo i kamermani su se oduševili. Da, kamermani ne vjeruju, čisto info, da znate samo. Evo ga, Snupiša, idemo. Snupiša, da. Ono što patim i želim, a to je da radim sa Lady Gagom.
Mm-hmm. Znači, ja sam rekla, ja to vidim. Pa makar u 60-oj, 70-oj radit ću sa njom, ja sam rekla. Ja to vidim 100%, onako da. Lady Gaga odavno da. Nije Lady Gaga, već Bit, neko da. Vrijeme. Izašla je skroz, ušla je u ove vode, glume i sad da. Je nekako više servirala nam je neđe kao nju bez svega. A vidiš, ogroman teret na tu ženu, zanimljiva stvar, yes. Ishodno je neđe tvom poslu, kad imaš takav vizualni identitet. I koji je pomogao mnogim ljudima. Njeni mali, mi svi njeni mali monstrumi koji smo se podigli na njene muzici smo neđe dobili zapravo priliku da volimo toliko, zapravo da zavolimo sebe. Pa sam pričala o tome u našoj emisiji u ponedeljak sa Sice MC kad mi je bila. Ja sam njoj rekla, mene je tvoja muzika oblikovala. Ja se nisam u svom. I ona je kraljica. Jeste. S vama ugošćavamo samo kraljice. Zaista sam je rekla, ja sam isto iz malog mjesta kao i vi. Ja se nikad nisam osjećala prihvaćeno. Volim vas sve sugrađani moji, volim svoj grad i svoje mjesto. Sebe volim više. Apsolutno. A nažalost, nisam voljela sebe više tada. Osjećala sam se kao... Yes. Uvijek sam se pitala what's wrong with me? Šta je meni? Zašto ja ne valjam? A ja u stvari sam samo ja. I onda muzika i Lady Gaga i takve osobe kao što si ti, koje mogu neđe vizualni identitet da dovedu do toga da bude jedinstven i moj. Tako je, da budeš svoj čovječ. To neđe dolazi. Da prihvatiš sebe i da voliš sebe. I da shvatiš zapravo da... nisi ti taj koji nije u redu. Ti jesi u redu, samo si drugačiji i želiš nešto drugačije od ostalih ljudi. Slažem se, da. Meni je sad, na primjer, žao što vidim da vidjele ste obe koliko danas devojke liče jedna na drugu. Stvarno jeste malija. Ja više, ja na primjer, dešava mi se, radim dosta spotove ovde, da ja više ne znam koju pevaču sam. Ja rekao, radila sam s njom, kaže, pa nije bre Kika ta nego ona druga. Ja više, ja ne znam. Sve je izgubilo smislo, niko ne želi da ostane autentičan. Znači, ja evo, na primjer, nos mi je ovakav, tu imam grbu, ja kažem, ne želim da ga menjam, to sam ja. Znači, ne želim da imam kosu na rade, hoću tako. Mislim da će takve devojke da budu tražena vrsta za nekoliko godina. Devojke koje su... Svoje, jel da? Svoje. Kao ugrožena vrsta. Da, da, kao ugrožena vrsta, da. Tako da, baš zbog toga što imamo te neki šablon i sve se tera ka tome, a zaboravljamo da treba budeš ono što jesi i ne treba da kopiraš nekog. Budi svoj čoveče i tako si jedino autentičan i smatram da si tako najsrećniji. Apsolutno, da. Evo, ja bi se nadovezala, pošto si baš rekla, pevačice, više ih ne razlikuješ. Ne. Kada dođeš i trebaš tako sa nekom da sarađuješ, kako da ih istakneš da one budu u spotu drugačije, prepoznatljive, baš zbog toga što sve liče jedno na drugu? Pa ne možeš, zato što prvo one moraju biti te koje to žele. I ti ne možeš da se mešaš, ni kao šminker, to je ekipa ljudi koji za nje... stilista, režiser koji sve to pakuje. Tako da slabo vajda od toga. Znači, teško. Da li si nekad došla na set i vidiš ovo mi se ne sviđa, ali si u fazonu, ok, ajde da odradim ja svoj posao najbolje što mogu, iako se meni ne dopada celokupan proizvod. Da. Profesionalno. Ali u posljednje vrijeme to ne radim više. Iz prostog razloga što ne želim da sutra bude na snimka koja je ove Kika radila, mene sramota. Ne želim. Jednostavno, hvala Bogu, došla sam u tu situaciju da imam svoje ime, da budem to što jesam i da kažem ne, neću to da radim. Ne želim. Znači, stvarno ne želim i taj make-up da radim, i taj body art da radim, da crtam ovo. Ne želim. Ti se potpisuješ na tome. Imam svoj lični pečat, ja sam iluzionista. Pozovite me za hardcore stvari. Nemojte da me zovete za ove sitniše. Apsolutno, amen. Preach, to me kažemo amen, iskreno. Jel možda bi istakla nekoga sa scene, ima raznih vizualnih identiteta, ali tebi možda neko privukao pažnju, možda preko ovog Balkaton, Top Stara ili preko čega? Pa ne znam, znaš, skoro mi je druga rekao, kao ti si kraljica, ispred tebe se sve žene skidaju na prvo, a stvarno svaki put kad dođem na spot, ja ovdje ne razmišljam ko je što je kad me, mojte samo skini i žene se samo skidaju. Kaže, čovječe bre, na prvoj krvi skini se, ja mučim danima, kaže, šta radiš? I kažem, brate, crta. Ne znam sad da mi neko... Ne možda ne imenima, nego čisto ono... Da, trebamo mi i dalje, trebamo mi još uvijek da kaskamo kao scena i kao ljudi, neće da radimo neke malo više hardcore stvari. Da, ja sam i sama znaš, znači ti pratiš tu scenu svetsku. Ja gledam, na primjer, šta nama fali ovde. Lady Gaga, ona svaki put kad ima performance, ona izgleda drugačije. Apsolutno.
Druga osoba that's da servira point, nam nešto that's drugo. The point. Znači, da. Znači ima influence, razumeš? Znači, i moć transformacije. Moć transformacije. Ajde nešto, znači, jer ona zadržava non-stop publiku i publika sad non-stop daje šta će da uradi nešto drugo, razumeš? I ovo neka bih rekao, znači evo sad od skoro su počele pevačice da nose perike. Zato što su stigle sad perika kod nas, eto, u Srbiju. Ma da, sad su i počele da curaju pletenice kao idemo omaž ajmo sad svi, da. I to sa kud svi tu i Miley Mujo. I ono što mi je žao, ja što volim da gledam, to je make-up na tim svetskim muzičkim vidima. To je ludilo mozga, čoveče, znaš. I onda kad dođeš ovdje, aj pusti me malo da radim. Ne, radimo klasičan smoky eye, meni nije dobro. Ja sam skoro radila sa, meni jako drago, i Mimi Mercedes. I ja nju mnogo volim. I ona je meni rekla, ja sam mi rekla, kao Kiko ti radi ove igračice, znači vidi šta hoćeš. I kaže, Mime, molim te, mogu da radim kako hoćeš? Pa kaže, daj bre, pa naravno, pa što sam te zvala? Idemo, ja sam sa dve ruke radila. Je sa Milijem. Milijem, da. Imam usvuda, ja sam srpski riff. Znači, styling je radila jedna od mojih najboljih drugarica, Ana Mićković, tako da pokidala je. Pozdrav, bilo nam je sjajno na snimanju. Da, stvarno, to izvuči sjajno. E, tako, to je nešto što ja volim. Znači, ovo je malo drugačije. Tako je, drugačije, svetski, znači... Nemojte, molim vas, da lupate ovdje, mi smo se iznervili zbog make-upa sad. Znači, to je što šta su muškarci, oni se nerviraju. Kažem, jako mi je žao što taj make-up kod nas, mislim, imamo fantastične šminkere. Daj da radimo nešto žestoko, ne mora samo taj smoky eyeliner, ljudi imamo sve i svače. Dotakli smo se naših šminkera, ajmo malo da se dotaknemo i inostranih šminkera. Da. Kakvi su oni, šta si naučila od njih, koliko su oni naučili od tebe i da li su oni, to jest da li ima suete među njima? Ne znam da li me pitaš za beauty make-up ili special effects make-up. Ajmo sve da obuhvatimo. Pa, nešto smo naše, ali mislim da smo mi jako, jako dobre. Znači, odnosno dobri, šminkeri srpski. Mislim da mnogo toga znamo više. Iz prostog razloga što nemamo, mi smo ona zadnja rupa nasvirali, proizvodi koji su trend u svetu da stignu na posljednje mjesto. Znači, navikli smo da radimo uz pomoć štapa i kanapa i smatram da smo baš zbog toga mnogo bolji. Oni imaju svega i svačega, ali nije to to. Ja vidim tačno da mi, smatram da smo mi pa jedan najboljih, eto da kažem, šminkera u svetu. Smatram. Ja volim moje kolege i znam koliko rade i videla sam kako izglede make-up. Evo, na primjer, u Americi kako izgledaju mlade. Pa ljudi, pa vi biste se smijeli. Mislim, meni drugarica kaže, dođi majke ti radi ovdje, kažem što se nerviram samo. Tako da mislim da mi kidemo. Što se tiče beauty make-upa, isto za specijalne efekte, kad smo počeli da pričamo za šminkanje, zašto nema naših šminkera za specijalne efekte na TikToku? Nema, zato što radimo mnogo na filmovima. Znači, ja ne sjećam se kad sam nešto izbacila svoje, zato što sam radila na filmu. Mnogo je teško raditi na filmu. Srpski šminkeri su najmanje plaćeni. Da, a produkcija je svetska, znači mi smo najmanje plaćena radna snaga, nažalost, ali smo najbolji i to mi je žao. Imamo sjajne šminkere, ali kad je u pitanju sueta, ne želiš da odeš, ne želite da odete. Znači, sad će da me hejtuju, ali nema veze, neću više da radim na filmu. Ne, samo realno pričamo. Neverovatno, da, koliko je sujet. U svakom poslu postoji, u ovom našem isto ne bi verovalo. Ja mislim da je sujet između šminkera na setu najveća. Ne znam zbog čega, ja volim timski rad. Ja sam sad skoro radila sa Oljom Beočanin i što mi se iskrivilo, tek sad vidim. A bubica. Sa Oljom Beočinim sam radila i kako se zove Monsije, dečko koji radi perik, je fantastičan majstor. Radili smo sa Ivanom Bum Nikolić, spot, da. I nas troje smo radili zajedno. To je bilo, ajmo ovo, ajmo sad ovo, nešto mi šome, što mi... Dopunjavate se. Pokid. Ja kažem, kako je sjajno kad funkcioniš s nekim, kad se dogovoriš sve, nema problema uopšte. Ali ako se desi kao na filmu, to je ono, jedan drugome što pre nožu leđa i ne znam zašto, verovatno borba za mesto.
Jer ima dosta šminkera, a malo njih zovu, tako da... A i borba za potvrdom nekom, jel? Oće i oni neđe sobstveno u potvrdu kao je, ja sam dobar. A ima i u svakom poslu, znaš, reče jednom, čini mi se da je Cobi to neđe rekao u jednom intervju, ili si najbolji ili si najgori, ne? Malo između, ispravno. Da, ne, jeste, upravo je. Upravo je. Ja sam, na primjer, pratim i svetsku scenu, posebno ove popularne svetske zvijezde, Kardashian, da ih ne nabram, ima ih dosta. I sada se tu komentariše, svako ima svog ličnog šminkera i čim se promeni šminker, aha, nešto se desilo. Posvađali se, pa zašto je on uzela šminkera od ove? Ne znam da li si ti... Mislim da to ljudi samo traže razlog za priču. Misliš? Da, iz prostog razloga, čoče, pa možda žena hoće da promeni stil. Apsolutno. Možda i taj šminker samo taj stil radi, možda taj šminker ne želi više da radi, možda je trudna, čoveče, možda je ovaj šminker našo dečka, mislim... Smatram da ljudi samo traže neki razlog. A da li smatraš, na primjer, da se šminkeri afirmišu kada su neke poznate osobe iza njih? Da. Naravno. Da. Apsolutno. Da, i to se i kod nas dešava, da se razumemo. Da. Definitivno. Mi smo čuli tako za mnoga imena, baš zbog toga što šminkaju određene... Poznate ličnosti, tako je. A i to je nešto i okej, to je timski rad, zar ne? Ako sam ja lice nečega, ja, poznata ličnost, lice nečega što je neđe tvoj lični pečat, ako to neko može da nosi, to i nije loše, zar ne? Mislim, u smislu popularnosti. Pa nije loše ako ti plate. Da, u tom slučaju. Jer ljudi neće da pričaju o tome uopšte, ali ljudi, činjenica je da zvezde ne plaćaju šminkere ako hoće da stave potpis svoj. Ja ne želim da radim za džabe. Ja to nisam znala, ja znaš kako života. Ma ja, čekaj, posle kafe se sedjeti priča. Uputit ću te u slatka moja. Ne, ali stvarno, ide tako i za brendove. Očekuju da im brendovi šalju odjeću besplatno, pa se imu teka, to nije tako. Styling je obavezno, ja znam preko moje drugarice Dijane Malnar, isto kad je određeni ljudi, bitni, nebitni, šalju neke poruke kao, ajde mi radi spot, a kao ja ću da reklamiram. Da. Šta ti to znači uopšte? Meni trebaju pare, ljudi. Koji deo rečenice niste razumeli. Upala i plati, pa se plati, zar ne? Ako hoćeš vizualni identitet i sve da ti bude kako treba ja da se bavim muzikom, naravno, svima nama trebaju pare i sve to, ali, brate, uložiš u projekat, jel? Uloži i značiš, ima takvih šminkera, ima i onih šminkera koji su kao ja, hoće da rade, ne žele potpis i to je to. Mislim, ja sam uvek tako sarađivala. Ako ćemo reklamu, tako i tako ide post, ako nećete da pišete moje ime, ja ću da vam naplatim. Razumeš, dogovor, samo dogovor. Da. Ali ima dosta šminkera koje radi, mislim, pogotovo mladih, newbies, ja zovem, koji hoće da se probiju što pre i rade za dž non stop svaki nastup pevačicama. Ja to ne želim. Ne znam. A mislim stvarno da si prošla neđe svoj neki put, da si sad, ja mislim, došla do tog levela da može da vrednuješ tvoje ruke. Ja govorim ljudima ko god radi nešto sa rukama, da li su, ja evo imam jednu prijateljicu, Štrić Rić iz Jagodine, divna cura, ona od starih stvari, tipa ona je meni od mojih starih patika napravila torbu, znači djevojka je mega giga talentovana, ne znaju još uvijek ljudi dovoljno za nju, ja sam i neđe provalila, slučajno bila sam sezona, aj... Ajde, sarađujemo. Saradnja podrazumijeva pare, braćo moje, čist račun, duga ljubav, da znate samo. Ali, stvarno jeste tako, i našli smo se neđe na pola, ona je meni od moje Wu-Tang pijame napravila outfit, ona je meni od mojih starih duksarica napravila korset, znači, i dešavale su se situacije gdje... Ali bukvalno su neke dvije djevojke htjele da preuzmu njen rad. Kao da prave s njom kao u saradnji kolekciju, ali nešto s parama je tu bilo nešto mnogo manje. Ja sam njoj rekla tako, tvoje ruke moraju da se vrednuju. Ti u startu moraš ruke da naplatiš. Da, ko što Kinezi kažu, mnogo kosta. Da, ti vidiš što ćeš, ako ćeš kvalitetom da zoveš Kiku. Ali mislim da stvarno u Srbiji ne samo i kod šminkera. Ali jako je teško i, na primjer, kad je moj posao u pitanju, kad ja kažem moju cenu za body art, si su onako, si ti normalna. Jesam. Ok, ako radiš neki body art 400 evra, kao to je previše. Make-up plati 150 evra. I onda sam fazonu, čekaj, ti sa mene zezaš. Mislim, dođe šminker, našminka, bukvalno moraš ovako da šminkaš, pap, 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 kofečić,
a Kik uzme fizikali, pa između nogu, pa tamo, pa je vraći tamo, pa ovde, pa smisli, pa se to izgleda fantastično, da se to ne vidi, da je to body art, lupa je glavu, razumeš, znojiš se, bukvalno presvučem se, ja imam svoje radno delo. Razumeš, e, to je ono što meni je jako žao i što me boli. Eto što tako ljudi to kod nas gledaju. Nama je drago što pričamo o tome sa tobom, iskreno da, nismo da, uvijek iz fazona da pričamo. Da. Naravno, i smatram da, i ovaj, izvinj što se prekidam, i smatram, znači ja sam ovaj, iz Smedreva, i ovaj, znam cijenu šminkanja kod nas, znam cijenu šminkanja u Beogradu i kad čujem da neko naplaćuje 150 evra ili 100 evra šminkanje u Beogradu, brate, šta radiš ti za te pare? Razumem, meni stvarno, ljudi, ja stvarno ne znam o čemu se radi. Mislim, 50 evra, okej, 60 evra, 70 evra, 70 da bude ono vrhunski, ono, jedan od jakih imena ovde, ali od 100 pa nadalje, pa čemu ljudi pričamo, pa koji ti trošak materijal praviš za jedno šminkanje, da to košta, koju ti struju mi trošiš? Meni je to iživljavanje, tako da ne znam šta misle drugi. Ovaj, ja, kod nas u Smederu, naš je totalno, znači, kuda smo 500 km udaljeni od Beograda. Da, mislim, ja kad bih u Smederu rekla 50 evra šminkanje, ljudi bi bežali od mene, mislim. Da. Istina. Ali smatram da isto šminkam, evo, kod nas je 3000 šminkanje, ja sam najskuplja. A smatram da radim isto dobro kao i ona i za 150 evra u Beogradu. Ako najbolje. Čekam da neko drugi kaže. Da. Sada sam se iznervirala. Zato, znači, isto imam najbolju šminku, meni sponzori šalju iz celog sveta. E, ko su brendovi koje bi možda eto istakla da su dobro? Ja sam sve probala. IT Cosmetics, američki brend, zaljubila sam se, dosta sad i doneli iz Amerike. Ali najviše koristim MAC, nekako mi to old school i učila sam Kriolan. Ja sam ta stara garda, ali volim sve i svašta novo da probam i jako volim da nesu Myrix. Znači, ona mi je onako svetlucava, sva i glosi, volim taj glosi look, tako da ne znam. I koji je look koji ti preporučuješ za ljeto, ovako daily make-up, sigurno za sve ove drage žene pitaju, naravno, shodno njihovom stilu i identitetu, ne odlazimo od toga, ali šta bi možda ti preporučila? Da. Pa ja bih, eto, napravimo neki fazon za leto, da bude sjaj na usnama, neko rumenilo ne mora da bude klasično ono narandžasto peach, nego da bude jako roze, neon roze, da bude da bude neka crvena boja rumenila i žestoka maskara sa nadogradnjom trepavica dole. Kao onaj Dolly look. Predobro. Da ti otvori ovako oči i naravno začišljene obrve, znači to samo ono, obožam začišljene. Ja isto, znaš, ja stvarno pričam ljudima, na ženskom licu kosa i obrve apsolutno mijenjaju sve. Ja volim da ih češnjam, ja radim ovaj elimination godinama, već samo ih češnjam, ne farbam, ih samo i gore dižem. Meni kad dobro je kad se probudim ujutru. Znam. Znači, znaš kako se osjećam? I samo kako i dva poteza meni lice se samo otvori. Jeste. Ja nemam tih problema, ja nemam obrve. Znaš kako je meni, ja sam sad ovaj... Ja isto se ženi, izvini što te tragedam, ali žene se tako zeznu s obrvama. Jeste, to najviše imam problem kad dođu ove devojke da ih šminkam ili žene. Uglavnom su žene, zrelijih godina, i dođu sad... Te to važno, majko mila, meni žao kad vidim. Životeni. I onda uzem, prekrijem skroz njenu tetovažu i onda crtam dlaku po dlaku. Ja njoj odradim samo obrve, klasičan ten, ona je žena presrećna. Samo zato što, ja kažem, koliko znači obrve i koliko znači da proveriš svog... tatu artista što se tiče da vidiš kod koga ideš, da radiš, je stvarno to je nešto što traje, znači kako si rekao, pazi ko te šminka, šta si rekao i pazi ko te tetovira. I na što isto, posebno za ove djevojčice koje nas gledaju, možda djevojčice, mlade djevojke, nemojte obrve da dirati. Da, sad kad sam, dolazili su mi devojke za maturu i kaže, pa mama mi malo šišala, kažem, ne da šišaš obrve, a ona prelepe obrve njene, ima 18 godina, razumeš, gde ćeš lepše. I ona svaku mamu zove, molim vas, nemojte da dirate obrve, jer sad sve se vraća u modu prirodno. Odličan šlagvort si mi dala. Ne znam da li si primetila, posebno na Oskaru i tim velikim ceremonijama, koliko se ide u to minimalističko. I više nema, kada pogledam našu scenu, sve je nešto što više. Daj mi svega. Da, kasnimo. Tako je. A Hollywood kao da je počeo
što manje pudera, pa smo imali prilike da vidimo Halle Berry koja je došla bez grama šminke. Da, da, kao Alicia Keys, ona je baš i forsirala godinama da ne nosi šminku. Da, pa ne znam, to je zato što tako nam je podneblje, mislim. Ne znam zašto mi to radimo, ali upravo bi trebalo da gledamo šta se u svetu dešava i da uzmemo to najbolje. I mislim da kad je žena ispunjena i srećna, da nema potrebe da stavlja sve i svašta na sebe. Mislim, ove naše... Čak sam baš i komentarisala sa drugaricom, kako se zove, Margot... Margot Robbie, ona da, je Barbika ona naša. Se pojavila u haljini prelepe nekoj roze i dole imala je papuče, silikonske nešto bele. I ja kažem, kad bi se devojka kod nas pojavila, svi bi rekla, gle, ovo došlo u papučama, čoveče. Bukvalno. Da, bukvalno komentarisali bi do prešutra, ali nikako da se pogledaju u ogledalo. Jest, znači nikako. Jer je to sve refleksija, iskreno. Tako da meni je drago kad vidim da je to što manje, da ima i manje make-upa i mnogo mi se sviđa kako one radi make-up i nema gomilu pudra, nema, znači kod njih sve... manje je bolje. Mm-hmm. Ako ali ne postaje u tome, zar ne? U jednostavnosti, pa u minimalizmu. Jeste. Pa zato što verovatno ljudi shvataju da će neko da ih vidi uživo na ulici. Zar nije? Evo, ja izbegavam stvarno da nosim šminku. Ja sad morala da se našminkam zbog emisije, da ne budem neviš, mislim, pored vas dve. Ja gledam da se što manje šminkam. Jednostavno, ne želim, ljudi, vidite me na ulici, to, ja sam ta ista osoba, razumeš? Ne želim to laži prevaru. I mnogo sam sreća što se sad forsira u svetu, sedak kosa i što više se traže modeli žene od 80 godina, 70 godina, da budu modeli za šminku. Ja kažem, ja bih tako volila da imam takve modele za šminkanje. Znači, zato što svi uzimaju neke mlade, a svi zaboravljaju na žene koje imaju 70, 60, 70, 80, koji su žele da se šminkaju. Tako da, čak sam i planirala da napravim jedan master klas u Beogradu. Da. Wow, baš, imamo neku da. Najavu, možda polu najavu? Da, polu najavu, gde bi mi model bila žena od 60 i kusur godina, znači 60, 70, da. E, da najavimo mi sve što ima, možda u bliskoj budućnosti se dešava, idemo na kratke reklame i vraćamo se odmah da još malo porazgovaramo s našom dragom Kikom. I evo nas, vratili smo se, privodimo polako poslednju emisiju za ovu sezonu. Kraju mislim da smo izabrali, to je da si izabrala pravu gošću da nas za ovu priču. Pričali smo vala stvarno o svemu i svačemu, ne hejtemo nikoga, pričamo realno. Što se trendova tiče, možemo da ih postavljamo, zašto da ne? I meni je neđe kao jednoj prirodnoj djevojci, meni je drago, brate. Malo i mi da dođemo na red, yes, iskreno, jer yes, ja inače osjećam konstantno, evo ja ću dati svoje mišljenje, zašto ne, ja inače konstantno osjećam neku vrstu nepravde. Znači, ne osjećam se ja nevidljivo, ali u prosjeku da staviš mene i nju pored neke, jasne, da žargonski izraženo, yes, na pucane ribe, mi ćemo da popijemo naš koji hejt, a ona će da bude kao ludilo mozga. Duša, li ti će da završi se mnogo bolji muškar? To je istina! Drop the mic, završili smo emisiju, čao, šalim na stranu. Što se dešava, jer si na ovom podneblju, na ovom kontinentu ili ćeš da pičeš brzo? Mesec dana ću biti u Srbiji, posle toga opet idem preko. Još uvijek nisam sigurna gde će biti snimanje filma, tako da javit ću ti se iz neke zemlje. Verovatno daleke. Vrati nam se malo na mreže, daj malo nešto, ljudi sigurno hoće kontent. Nemam vremena, stana svi me pitaju kao daj Kika, pa što nešto ne radiš za TikTok? Kažem, ljudi, stvarno nema vremena, jer stvarno, ne samo da nema vremena, ne želim. Želim da provedem vreme više sa stvarnim ljudima, da pričamo ovako, da doživim neku lepotu prirode i da se želim više da budem iza kamere sad. Ti si žena isto koja voli putovanje i egzotične, neverovatne destinacije. Bila si stvarno na raznim nekim, kao recimo, ako se ne varam, u Indiji kad si bila. Jo, bila sam u Indiji, da. Najžešće mi je bilo kad sam bila na Maldivima. To je bilo najžešće, jer sam izbacivala svoje storije i ljudi su tražili još, jer sam prvi put doživjela da vidim slepog miša koji ima raspon krila metar i po. A da mi niko nije obavestio. Znači, kad nisam pala u nesvest, ja sam rekao, ljudi, to je Batman, to nije slepi miš. Znači, ti koliko je... A tebi kao umjetniku, neđe ti pejzaži i te kulture nevjerovatne, da, to upijaš, da, ili se razvijaš, da, tako, da, i ti jako umjetnički? Mi je, jako mi je važno da sve to vidim, kao što ste rekli, ljudi me inspirišu. Kad sam bila na Maldivima, Guardahu je bilo ostrvo, jako, jako pusto ostrvo. Imala sam vremena da vidim sve, da sebe upoznam. Tišina je bila i kad sam se
se vratila, skroz sam drugačije crtala. A gde si doživjela najveći kulturološki šok, na primjer? Čekaj. Bilo si stvarno na dosta destinacije. U Kini. A šta te je tu šokiralo? Cijeli taj svijet njihov drugi ili... A ljudi? Ili oni kao ljudi? Ne, oni kao ljudi. Oni su fan legendi, se kao da ne postoje u stvari. Pa ne, ono nije normalno stvarno. Mislim, svaka čast za tehnologiju. Znači, oni su 50 godina ispred nas, a ja sam tamo bila, šta je ovo, sa koje je ovo sad svetlo? Pa sam pakovala sve živo ove folije za kameru, za svetlo, sve. Mislim, ne znam, ja sam tad radila na Beyond Talent, to je kao America's Got Talent, samo tri puta veći. Onda možeš misliti kako to izgleda scena, to je boleština, napravili su King Konga u stvarnoj veličini. Da, i sve sam to uživo video. Ali, znači, ja stvarno ne mogu da... Gledam kako podriguju i kako jedu. Pritom jedu čoveče bre testi se od psa, razumeš, mislim od konja. Razumeš, znači jednostavno mi se to nije svidilo, ne želim. Oni su čak meni doneli tortu u obliku psa, ja sam rekla ne želim da ga jedem. Ne želim, jako je torta. Mnogo su mi iznenadili i jako je teško raditi sa njima. Ne sumnjam, tako mi djeluje. Ali vidiš, dosta je velika razlika. Recimo, Koreanci su brda drugačije, imaju nerealnu kožu. Jako su mladolike te žene. Kao dođe žena o 60 godina, ljudi nosi. Ne možeš, meni se, kad sam gostala na njihovoj nacionalnoj televiziji, ja sam morala da nosim periku crnu u paž. Jer je to njihova kultura. Znači, to kultura nalaže da žena ima takvu kosu crnu. Tako da morala sam da skinem piercing i da to ja sam jedno poslovno, pa mene niko neće da prepozna. Jer ja tamo imam agenciju, imam 5 miliona fanova u Kini i ja radim za kinesko tržište. Ti kad bi videla, znači, kako ja pričam kineski, vi biste, znači, ono, umrla bi od smeha. Aj, molim te, daj neću za naše gledare. Molim te, reci makar dobar dan, hvala što gledate, što god, daj ću da vidim. Tađa, ha, boše, kiga. Koji ja još uvek učim, a to mi je, znači, kad pričam... Ali meni je to pretežak jezik. Jeste jako težak, ali oni meni napravili i na engleskom kako se izgovara sve. Nego što mi je, ja kad to pričam, ja na kraju kad završim sve, ja sve vreme ovako pričam. Da su meni ostale ovde bore, znači, ja odlazim kući, završim ovako. Prvi put mi se desilo, na primjer, u Kini da nije primila boja na telu. I nisam znala zbog čega i onda sam probala na sebe, vidim šta je problem, mislim, ja koristim te boje godinama. Oni nemaju pore zbog ishrane. Zato je njima lice tako, bo kakva je crna čokolada, ovo što mi jedemo, ne, samo riža, to su pipci, lete na sve strane, meni nije dobro. Ja sam baš i krizila za hranom u Kini, ali da, užas. I nemaju pore, tako da sam morala da stavim neku boju koja je kremasta. Sva sreća ponela sam, nego ovo što koristim na sebe na dnevnoj bazi. Moram samo, pošto imamo bukvalno još minut i pol do. Ide me. Želimo kažemo, dragi gledalci, da se vide nas imali priliku, a gledate što se nas tiče internacionalnu našu divu, koja pravi čuda, nažalost, mnogo više svuda po svijetu nego zapravo ođe, ali tako vam je to. Možda ti budeš ta koja, makar u ovim krugovima, otvori vrata našem regionu zapravo da napredujemo mnogo više. Tebe svakako čeka svijet. Hvala ti. I nadamo se da ćemo na početku naše sezonu septembru možda imati priliku da nam se uključi i neđe i svijet. Možda kažeš o čemu je taj film, možda kad dođe vreme, da ne čutiš više. Da, javit ću se tamo negde u decembru. To je to. A i prije toga nadamo se će nekog meridijana da ćemo da te čujemo. Može. U svakom slučaju, dragi gledalci, ovo je bila Kika danas s nama, a mi želimo ovako da odjavimo ovu emisiju, da vam najavimo Red televizija u istom sastavu, sa istom ekipom, možda čak i sa nekim novim ljudima. Puni smo iznenađenja. Elita je spremna, a mi smo sada spremni malo da odmorimo. Znate kako, da bi bili puni baterija, onako malo preplanuli i spremni da vam serviramo program svaki dan. Pitam za druge, ne gledam ti ja to, WhatsApp, 2 možda 3, Rap'n'Roll, Kristijan Golubović možda, ko će ti ga znat, bajke iz podzemlja. Šta će još novo da se desi? Vjerujte mi da ni mi nemamo pojma, ali ono što želimo da vam kažemo će sve biti u redu na Red TV-u. Koleginice, da zatvoriš ovu emisiju kako dolikuje. Hvala koleginice, ja želim samo da se zahvalim svima što nas gledate, što nas volite, što nas podržavate. Da vam kažemo da idemo na malu pauzu, ali to ne znači da nećemo baš raditi. Mi ćemo u toku i dalje sa svim aktuelnostima i vidimo se vrlo, vrlo brzo. Hvala još jednom, doviđenja. Pozdrav od Red TV-a.